Dragi ljubitelji snukera, poštovani gledalci Mr. S Snuker podcasta, evo, posle 3 sata razgovora počinjemo i snimanje emisije, pa idemo u naredna 3 sata razgovora. S nama danas, večeras, šta da kažem, a da ne slažem s obzirom da ne baratam podacima tako precizno, ali mislim da neću pogrešiti ako kažem najbolji igrač bilijara u Srbiji, Aleksa Pecelj. Dobro večer i dobrodošao. Dobro večer i da krenemo odmah s klišejom, bolje vas našao. Pa, mnogo mi je drago što se desio ovaj susret iz raznih nekih razloga, okolnosti. Nije se to desilo ranije, ali u stvari se desilo u pravo vreme, kao i sve druge stvari. Nekako poslednji okidač je bio tvoj uspeh na UK Championshipu. A ne znam je dakle bi pre počeo od tih ključnih pitanja, bilijer ili snuker. Kažite nam razliku i ostalih nekih stvari. Ajde ovako ti sad nama ispričaj UK Championship, da počnemo od toga kako, šta, kako pamtiš, šta si izvukao, šta zbog tog turnira danas radiš drugačije. I eto, sve na tu temu pa lagano. Pa ovako, mislim, turnir je bio organizovan od strane Match Rooma, koji je sad krenuo onako malo da menja neke stvari u bilijaru. Tako da je napravio jedan od najboljih turnira koje sam ja igrao sigurno. Ono, i svi su igrači to isto rekli. Mislim, turnir je, znaš i sam, igrao si turnire. Turnir kao turnir, onako, potrebne mnogo kondicije, zdrav razum, nekog samopouzdanja, malo pozitive. Uglavnom, krenuo sam turnir tako što sam odmah krenuo da gubim u prvom kolu od nekih tako malo onako igrača za koje nisam čuo pa sam možda malo podcenio. Uglavnom, borio sam se, ono, preokretao sam neke mečeve, igrao sam super. To je turnir, prvi turnir posle moje povrede, koji ćemo vratno dođemo malo kasnije. Tako da mi je bilo malo u glavi, onako, znaš, dolaziš posle povrede, nisi trenirao, ideš na najveći turnir gde imaš možda jednu od najvećih prilika da zablistaš. Tako da borio sam se sa svima i svačima, nije to baš onako crno i belo ko što možda ljudi gledaju. Ali na kraju sam eto uspio da dođem do tog četvrtfinala gde sam, ono, izgubio na Hill-Hillu 11-10 od najboljih igrača na svetu trenutno, onako, moje mišljenje i mišljenje drugih igrača bilijara. Tako da mogu da kažem da sam onako daleko sam dogurao, ali u mojoj glavi je bila slika mene i dizanje pehara na kraju tog turnira. Moram samo te zamolim da se vratimo na ovaj, ali sa istim žarom kao prvi put. Kako je izgledala psihička priprema, fizička priprema i ko ti je spasio život nakon plave dvojke? Pa ja sam, znači da krenemo od evropskog prvenstva, onako od početka. Otišao sam na to evropsko prvenstvo, onako igrao sam super bilijar, stvarno sam trenirao dosta, onako promenio sam neke stvari, malo mindset mi je bio drugačiji. Stvarno sam se posvetio onako i pronašao sam neki svoj identitet sportiste i onako krenuo sam da radim neke stvari koje treba. Otišao sam na to evropsko prvenstvo gdje se desila famozna povreda, gdje sam se okliznuo niz stepenice i pokidao ligamente, meniskus i hrskavicu kolena, što je zahtevalo ono, 2 mjeseca ležanja u krevetu, u gipsu, onda bolovi, ono, stravični. Nekako sam imao osjećaj da sam tempirao formu tačno da posle evropskog se dešava neki bum. Uglavnom, posle evropskog sam imao 2 svjetska prvenstva, jedno u Londonu i jedan u Americi. I ja sam, ono, kad sam se povredio, u mojoj glavi je bilo, ok, dan, dva pauze i idemo, već kupljena karta u Ameriku, idemo na svjetsko prvenstvo i to. Kako se zove, završavam u bolnici to veče, gdje me šalju odmah za Srbiju nazad, jer, ono, moram da idem na operaciju, tako je bila prva reakcija doktora. Gdje sam ja pokušao da objasnim doktoru da ja imam svjetsko prvenstvo i da je sa nogom ili bez, ja idem tamo, mislim, nema opcije gdje ja sad to kao preskačam, pogotovo u tu turneju. Gdje mi on objašnjava da mi je potrebna operacija, da je koleno u stanju, sad mogu ti kažem kako mi je on rekao, on mi je rekao da ovakve povrede se dešavaju samo isključivo ako te udari auto ili ako padneš sa skije, ono, 100 na sat negdje, u drvo se zakucaš, na primjer, nije normalno da se desi ovo što se meni desilo, tako da, ono, vrlo brzo sam morao se pomirim s time da od toga nema ništa, onako, onda sam posle svega toga otišao na UK Open i u mojoj glavi nekako su se složile kocke, malo sam radio na tome da ne odem na drugu stranu. I u mojoj glavi ja idem na UK Open i jedina opcija koja je tamo je da ja osvojim taj turnir. Ne vidim ni jednu opciju drugu, kao, ono, volao bih da dođem do 16, volao bih da dođem do 32. Baš sam i sa Sanjinom pričao, koji je moj veliki prijatelj, i rekao sam mu, Sanjine, ti ja ovdje pravimo haos, to ti je jasno, mislim, to je u mojoj glavi nekako, ono, bilo zacrtano.
I onda smo otišli tamo i eto ta dvojka na 10-10, imao sam priliku da završim partiju, međutim promašio sam i onako bio je mala škatljiva pozicija na stolu, a dvojka kao dvojka nije bila teška. I pogodio sam onako jedan milimetar koji ne smije se pogoditi kako to obično bude. I, ali da se vratim samo na 10-10, uzima time out filler i ja dolazim do Sanjina koji je bio tu gledao meč. Idem ja sad u WC-a, kažem Sanjina, ako slučajno budem izgubio ovaj meč, nekako se desi, samo bih te zamolio da dođeš do mene kad budem završio, jer ono, neću, vjerovatno napravit ću neki skandal, a ne treba mi to. I završila se meč, jel te, promašam ja tu dvojku, on mi je završio ludačku partiju. Sanjin tu dolazi, ja u tom trenutku, ono, mislim, koliko god je to sad ludački, onako, sad mi trenutno deluje da sam hladne glave, u tom trenutku ja skačem s mosta i to mi je skroz okej, okay, ono, skroz sam se pomirio sa time, kao to je to, tu se završava i jebi ga drugi put. Tako da, Sanji mi je to dosta pomogao, onako, u glavi da malo, ono, iskoliram, da prihvatim to, tu, dobio sam veliku podršku od ljudi tamo sa kojim sam blizak i nekako sam to, onako, preboleo, samo uz 6 dana nespavanja, nije bilo ništa duže. Tako da, eto, to bi mogu da ti kažem vezano za to. Da, to je sad, da, si mi super šlagvort. Ljudi uglavnom misle o igračima da nakon izgubljenog nekog meča, bar ja imam taj osjećaj, sve možeš da mi pričaš, samo nemoj o poziciji ili o tome šta ti prolazi kroz glavu vezano za samu igru. Međutim, vrlo je bitno ko ti priča. Ja nemam nikakvu odbojnost prema ljudima koji razumeju materiju, bili su u toj situaciji kao što je Sanjin razume pa s tom priča, to je skroz u redu. Ali bilo ko, koliko god mu dobra namera bila, ako nije osjetio tu vrstu pritiska, smiješno je i uzaludno, a čak i iritantno da ti želi sve najbolje, ali ne hvala, mislim, ne znači mi, ono, bolje priča o vremenskoj prognozi, 100%. Nemoj u kugli, molim. Ali to što Sanjin uspeo govori o vašem prijateljstvu, a i o poznavanju materije kud možete na taj način. Pa jeste, da, mislim, on je, što ti kažeš, on je prošao to sve kroz, od jedan do, imamo više iskustva od mene, sve je on to prošao, sve on to zna kako jeste i zna. Naš, 100 puta se i on nađe vjerojatno u toj nekoj crnoj i sivoj zoni, pa zna onako malo da spusti loptu, jer mislim, mi se tamo borimo, ono, ja nekako odvajam nas, ljude sa Balkana, malo više od ljudi sa zapada koji imaju onako malo više, moj neki lični osjećaj da je malo onako skockano sve, više im je tu, ok, imaš turnire, imaš to, na tebe samo da treniraš. Mi onako sve zbrda zdola, znaš i sam, ono, juri pare, juri sponzore, pa da ako budem promašio što smo pričali ono pre par sati ovdje, ako budem promašio ovu kuglu, da li ću idem na sljedeći turnir i tako, nekako mi stvarno tamo kad odemo borimo se kao lavovi, borimo se kao da nam je posljednje i onda onako teško ti padne, znaš, pogotovo ti teško padne kad imaš priliku i onako ne iskoristiš, zna da zaboli, ali mislim ono, to je sport, zato ga volimo. I to si super naglasio zato što nije opravdanje, nije izgovor, to je stvarno tako. Ja se sjećam, moj prvi susret sa nekim kao igračem iz Evrope je bio tada, čini mi se, 16-godišnji Shane Kessel, Borsko jezero, Evropsko prvenstvo. On je došao, ja mislim da je imao 2 ili 3 ljudi u stručnom timu. Jedan je bio za, ne znam, iskreno nutricionista, a drugi je bio za, ne znam šta, čovječ, ono, kad bacim na papir, ja sam došao sa Ćaletom kolima, dali smo ono svojim parama jer smo pola pozajmili i kao mi sad igramo isti meč, isti sport. To su druge dimenzije, totalno, i stvarno nije izgovor. To je tako, mislim. I pitanje je koliko je to u stvari odgovorno za to što postižemo te rezultate, pre svega mislim kao nacija, jer uvek je neka teška slash tužna priča tu od Ane Ivanović i praznog bazena, pa nadalje sad idemo, ali očigledno to žuljanje proizvede u tebi neki poseban žar koji nedostaje tim zapadnjacima na kraju krajeva, pa možda tu tražimo uzroke za nedostatak neke harizme i prosto tog nečeg što se dopada drugim ljudima, možda to nama, mi smo na to navikli, ali možda da smo mi zapadnjaci posmatramo nas, bilo bi kao vidi ove srčane ljude. Sigurno je to interesantnije od nekog tamo koji sve po PS-u. Jest. Pa sigurno, znaš kako je, mene ljudi, kako se zove, ja imam 2 nadimka tamo. Da jedan mi je dao, jedan moj prijatelj, vrhunski igrač Sanchez Ruiz, kaže The Fighter. Zato što svaki meč koji ja gubim, to svi oni koji igraju sa mnom znaju da ako hoće da me pobede,
litar krvi moraju na sto da daju. Jer ja, iako je 8-0, ja i dalje grabim. Jer ja sam ubeđen da niko ne može da želi više da, ja uba, da, da ubaci tu kuglu od mene. To ne, ja ne mogu da prihvatim da postoji ta osoba. Dobro, pošto ja znam koliko volim i želim da ubacim. Tako da, a druga stvar je kako nas opisuju generalno, nas ljude sa Balkana, je emotional. Znaš, oni to svi malo to drugačije gledaju na to. Ti kad promašiš neku kuglu, kao ja, na primjer, dvojku, Jason Shaw dođe kod mene i kaže mi ima kao, never mind, kao, znaš, kao, nije bitno, ono, kugla ko kugla, imat ćeš i 1000. A ovde, onda kad sletim u Srbiju, ono, sve kao, jo, koja šansa, znaš, odmah se vidi kako mi drugačije gledamo na to, jer mi smo u fazonu, to je sad i nikad, a oni su, vidi, narednih 3 godine imam kalendar, igram te imam 70 turnira, da li me briga za ovu dvojku? Mislim, razumeš kad tako gledaš malo. I to je baš taj razlog, to je još jedan od momenta koji nisam naveo, to je ti igraš sa klincem kome su ti uslovi pre svega najnormalnija stvar, što uopšte nije normalno za nas, mislim, koliko god je dobar klub u kome treniraš ili šta god radiš, prosto nemaš te uslove, nemaš čoju koja je juče stavljena, nemaš kugle koje su juče otpakovane, pitanje je da li imaš i tog proizvođača uopšte na kojima se sve igra. Da ne pričam o tome da je to njemu 15. turnir te sezone, tebi je drugi, potpuno drugačiji pristup. I verujem u ovo što sam rekao i malo pre, ali verujem da to nekad i odnese žrtvu i košta nas, jer prosto više se trošiš, baterija ti brže nestane i to košta. Ma, sigurno, mislim, znaš kako. Ja sigurno verujem da ću ja više da cenim stvari koje mislim i koje verujem da ću da ostvarim kroz bilijar. Sigurno ću više da cenim nego kao neko kome je dato sve na tacni i nije morao da se potrudi i nije morao da prolazi kroz pakao kroz koji svi mi prolazimo odavde, u svim sportovima generalno. Ja sad mogu da pričam najbolje iz ugla bilijara. Ali nekako mi je i malo i drago zbog toga, jer onako malo skapiraš koliko si u stvari jak mentalno, upoznaš sebe kroz cijelu tu situaciju, onako kad je najteže, tad najbolje upoznaš sebe. Da li si lik koji će da kaže, a brate, vidi njemu je sve plaćeno, ja ne mogu ovako, ili će da kažeš, e sad baš iz inata ću ja još jače od njega. Tako da, ne znam, mene to radi, znaš, taj osjećaj kad igram onako dobar bilijar i kad pobeđujem ljude koji onako, pa ne mogu da kažem, ne zaslužuju te neke stvari, ili onako, mislim da sam ja svojim radom možda više zaslužio tog nekog te neke uslove, ali opet ti kažem, to me onako radi i mislim da baš zbog toga možda i igram tako kako bi igrao. Ne znam kako bih igrao da mi je sve bilo posloženo. Možda bi se i meni podrazumevalo i ne bi imao tog nekog žara što mislim da njima fali, što si ti sam isto rekao. Jeste. To je odlična tema za razmišljanje. Vrlo teško merljiva, ali kad pogledaš ovako kao nacionalni uspeh, sve ukupno u svim sportovima i uslove koje imamo, to je teška disproporcija. Mislim, da ne pričam samo o broju stanovnika, da imamo kao neku Ameriku sa njih 300 miliona i ukoliko sportova ne dominiraju uprkos toj brojnosti, pa evo idemo i na Kinu koja ima 1,5 milijardu i ostalo. Ajmo da krenemo u Rikverc. Kada bi morao da se predstaviš koristeći samo titule, kako bi se predstavio? Ja sam Aleksa Pecelj, pa naređaj. Pa, državni prvak u bilijaru u svim kategorijama, evropski prvak do 23 godine, osmi na listi u Evropi i nemam pojma koji sam listi na svetskoj listi, to sad trenutno pojma nemam, pa što to sad iz turnira u turnira, ono, ja gledam baš da ne pratim sad to mnogo, ali znam da sam osmi u Evropi u tim svim kategorijama, ono, kao bez starosnih granica. Ja, zvanično sam se prvi put naježio dok je neko predstavljao sebe u podcast, što ne umanjuje značaj drugih gosti, ali prosto te titule, kad se baviš ovim, znaš kako je to teško, svaka čast. E, kako je to počelo? A počelo je od malena, ono, uz Ćaleta koji igra bilijar. Znaš i sam, znaš ga dobro, kako se zove, ceo život je u bilijaru, onako pored njega odavde smo krenuli, pa smo došli do ovde. Pa ono, zaljubio sam se u sport od malena, stvarno, svidelo mi se to nešto u tom bilijaru u kojem nikad neću vratno da naučim da objasnim šta, pošto 1000 pitanja dobijem zašto baš bilijar, ja kažem, eto, baš zato, jer nemam drugo objašnjenje. Ali krenulo je to uz neku ljubav koja je sad preraslo više u posao, ali mislim ljubav se nije smanjila i dalje je tu. I onako jako sam srećan što mogu da kažem da sam jedan od retkih koji radi ono što voli da radi, što mislim da je možda čak i najbitnije od svega. Jer ako se ja bavim nečime u kome nisam srećan, da li ima poente to što radim. Tako da ono, mogu da kažem da sam jako srećan zbog toga. To je divno. To je takva privilegija. Ja razmišljam nekad ono,
koliko ljudi u mom okruženju može da kaže da radi ono što voli i da u isto vreme živiš od toga što voliš, jer je to začarani krug da si stvarno tu. I to je baš mali broj. Mislim, ono, prsti jedne ruke, pa ni oni mi ne trebaju svi. Jeste, to je stvarno, mislim, ono, ja znam ljude, mislim, ja sam rodom iz Smedereva, znam, imam tamo 1000 prijatelja i ovde po Beogradu isto sam upoznao dosta ljudi. Što ti kažeš, mali broj ljudi, to je stvarno Nizam. Privilegija koju mi sad, generalno, igrači, krenulo da nam se podrazumeva i to onako, trebalo bi s vremena na vreme malo se zapitamo, baš kad idem po turnirima tako i kad nešto ono, poludimo na turniru i to, sedneš malo i zapitaš i kažeš čekaj stani čovječe, pa ja radim ono što volim, tu sam gde jesam, borim se, putujem. Neko čovječe nije izašao iz svog grada, ja sam obišao sve živo što može da se obiže ono, za neke moje godine. Tako da stvarno mislim da ono treba malo da ja znam sa Bojanom, ovom koleginicom iz bilijara, kad krenemo da ludimo oko nekih stvari, onda često imamo taj razgovor. Kao stani polako, mi smo privilegovani, odatle treba se krene, pa onda sve ostalo. Jeste, je super kontrast, ono se podsjetiš, pa ti to bude dodatna injekcija, a opet i ambiciozan si, pa znaš, kao okej, tu sam, gde sam, šta može bolje. Jeste. Čovjek se da dobro brzo navikne, ali ta neka konstantna zahvalnost je u stvari divan osjećaj, jer sigurno da nisi zahvalan i da ne umeš da se vratiš, nešto bi te podsjetilo u gruboj varijanti. Da, i to je skroz okej, to tako treba funkcioniš. Da, spomenuo si Bojanu, ali ajde, možete se posvratiti nju kasnije, vidim, pratim neki ozbiljni rezultati i definitivno bilijar kao sport daleko ispred snukera u tom smislu učestalosti uopšte takmičenja naših takmičarki bilo gde u inostranstvu, a pogotovo na tom nivou uspeha i to mi je baš drago zato što sem nekog istorijskog konteksta u smislu dužine bavljenja žena i bilijarom i snukerom nema drugog razloga da ne budu podjednako dobre. To je neka moja teorija zaista koliko god ovo bio sport u smislu kondicije i potrebne fizičke spremnosti, biološki ništa nas ne dovodi u prednost odnosno na njih, samo mi ovo igramo snuker bar jedno 250 godina, a one nekih 20-ak, tako da, eto razlike. Neću, mada bi bilo strašno zanimljivo tebi da postavim pitanje, pošto ja nikad nisam slušao druge ljude kako odgovaraju. Uvek, ne znam, broj intervjua ili bilo čega, koja razlika liči ali nije? Molim te, Aleksa, koja razlika između snukera i bilijara? Da čujem. Iako sam došao u podcast u snukeru, nisam očekio ovo pitanje, ti kažem iskreno. Pa znaš kako, ja ne želim uopšte da mnogo je polemike tu šta je lakše, šta je teže. Znaš, meni su sve to onako gluposti, iskreno. Mislim da je svaki sport onako težak, ima neku svoju priču. Meni je iskreno snuker, ono, fascinantno mi je neke stvari. Znači, taj neki ubačaj, kako ubacuju kugla snukeristi, meni je to fascinantno. Mislim, ja važim za jednog od onako napadača dobrog i onako poprilično su mi visoki procenti ubačenih kugli, ali kad dođem ovde ništa mi nije jasno. Mislim, ja sam tebi rekao kuglu preko stola, ja ne vidim jednostavno. A oni to tako dovedu u milimetar i poziciju i ubače. To mi je onako fascinantno. Bilijar ima neke svoje prednosti, snuker ima neke svoje prednosti. Mislim da jednostavno ono, čisto šta se tebi više svidi. Nema teže, nema lakše. Mislim, drugačije ono, drugačija kontrola bela ovde, drugačija kontrola bela tamo. Mislim da je ovde jako teži ubačaj, mislim, što je ono, logičnije. Tamo je onako malo spor dinamičniji. Jedino što stvarno onako mi se ističe od ostalih stvari je što u snukeru ti moraš da se izboriš za svoju situaciju. Imaš priliku, kreći iz defanzive i ti nekako polako nadograđuješ i praviš poziciju gde možda uzmeš frame. A u bilijaru onako možda presediš jedno 6-7 partiju u slučaju ako je winner break, kao što mi se desilo na svetskom prvenstvu, da smo onako poprilično lepo odgledali svog protivnika kako on to sve lepo onako završio, pobedio mi, sve to bilo lepo. Znaš, nekako malo bih volao kad bi to moglo se promeni. Ali opet to ima neku svoju draž, tako da. Jeste. Mislim, da ne širim priču, samo sam hteo da čujem kako neko drugi to objašnjava, ko je dobar, to je odličan u tom drugom sportu, pa ajde kao da čujem kako to izgleda, ali definitivno dva različita i najbolji primjer za sve one koji i ne znaju toliko detaljno razlike jeste uzmi najboljeg na svetu u snukiru, odvedi ga na bilijar, ništa,
uradi, kontra, ništa. Evo, imali smo primjer sad, ne znam, mislim, vratno znaš da je Trump igrao US Open. Da, znam, da. Mislim... I baš sam danas spominjao u komentarisanju za novu epizodu Balkan Snooker Lige na Arena Sportu, sam dao jedan mali izazov jer sam se setio Bermaneca i kako je svojio Zagreb Open i sad očigledno na tom nivou je ipak moguće uraditi neko paralelno pojavljivanje na kvalitetnom nivou i samo sam postavio kao simpatičan izazov, evo kao ajde, pošaljite nekog, neko osvoji neki veliki snuker turnir, pa, amaterski, ali mislim da nije nemoguće, samo nedovoljno ljudi pokušava to uopšte. Da. Pa ne znam, znaš kako, ja mislim iskreno, mislim da bi se snukeristi bolje snašli na bilijaru nego bilijari na snukeristu. Ja mislim na snukeru. Jer evo Trump jeste ono, igrao US Open, pobedio neke igrače onako lošije, neke dobre. Mislim, prikazuje onako solidnu igru. Sad je posle onda naletao na meč protiv Jasona Shawa, ne znam koji je to deo takmičenja bio, gde ga je Jason Shaw oduvao tipa 11-1. Ali to samo, gde Trump ništa pogrešno nije uradio, nego to samo pokazuje okrutnost malo te igre, gde nemaš pristup stolu, gde ti možda sreća ima isto veliki faktor. Ti ovde u snukeru, kao što sam rekao, možeš da se izboriš posle breaka za poziciju nekom dobrom defanzivom, a tamo nećeš izaći na 100. Winner break je, njemu je Jason Shaw izašao 5-6 komada za redom. Tako da, onako naš, baš su drugačiji sportovi. Koliko god to deluje kao štap i kugla. Ma nema, to samo neko ko nikad nije probao ni jedno ni drugo, ali eto, završit ćemo tu, stavit ćemo tačku. U svakom slučaju pozivamo sve igrače bilijara na snuker i sve igrače snukera na bilijar. I ljudi, pomirite se, i super su, i dres kod B, i dres kod A, i sve tako lepo, ono, ne pravite razlike. Malo mi je lepši dres kod A, moram da priznali, ajde, nećemo to. Ne, to je deo tog mentaliteta, znaš, ovo je preko granice s ove strane, ovo je s druge strane. Onda smo u istom selu, ali ovo je u ovom naselju. Onda dođemo do onog nivoa, u istoj smo u ulici, znaš, ali ovo je preko prugije, s druge strane, čoveč, ono, nebitno skroz. Ma ja iskreno verujem u to, ono, da igrač bilijara treba da igra snuker i da igrač snukera treba da igra bilijara. Tako je, pa treba idemo svi na karambol, treba svi sve, prosto osjetiš to, ista porodica sportova i to je divno. Pa jednog dana da dođemo na tu olimpijadu, red bi bio. Pa mislim, ako break dance može da ide, ja mislim da možemo i mi. Se šuška nešto u tim višim krugovima, hoće li to nekad? Pa znaš kako, ja sad informacije koje idu je da bi bilijar trebao bilijar. Sad ne znam za snuker, pošto nisam se raspitivao za snuker. Ali bilijar bi trebao da uđe u olimpijske igre, ako ne ove, one tamo godine. To je sad informacija koja ide, a sad, da li je to istina, nije... Kakav bi to bio divan udarac za sport, uff. No, pa mislim, znaš kako, odmah bi bilo drugačije, drugačije bi se gledao na taj sport, samim tim bi drugačiji sponzori pristupali tome, država bi sve to onako... To je jedan pečat, ono, doživotni kao bilijar olimpijski. Jeste, to menja, mislim. Završio se, mislim, ono, napraviš rezultat nacionalna penzija, ako ništa drugo, a da ne pričamo o osjećaju da ono defiluješ tamo. Jeste, pa mislim, ja sam trenirao sve živo kao klinac, stvarno i fudbal, i basket, i odbojku, i borilačke veštine, i sve, mislim, ono... I fudbal sam trenirao čak 9 godina. Moje lično neko mišljenje, ne moraju sad svi da se uhvate odmah za to, je da je meni lično bilijar najteži sport koji sam trenirao. Mislim, ono, povlačim paralelu i sa snukerom. Zato što u toliko stvari trebaš da budeš dobar, dosledan, onako, toliko truda trebaš da uložiš. Ne umanjavam druge sportove, naravno, nego ja samo kažem koje je moje lično mišljenje. Toliko nekih faktora koji moraju da se sklope, da mi je to onako... Zaslužuje, mislim da zaslužuje, takav sport zaslužuje da ima, ono, da ima titulu olimpijskih igara. No, definitivno, mislim, on je tako greškom etiketiran, pogrešno, jer samo kao jedan pogrešan segment je ljudima upada u oči konstantno, a to je, znaš, ono, jao, nemoj bilijar, dim, alkohol, kocka, čoveče, ono, to je neki paralelni svet, mislim, ko zna, verovatno postoji snuker klub, koji isto to praktikuje, ali ne, on je etiketiran da je fancy, luksuzan i skup, što ni to nije tačno. Ali eto, to je sad neka druga priča. Kako izgleda jedan dan profesionalnog igrača, ili ajde nedelja, verovatno imaš neke duže planove? Pa evo sad, kako se zove, u julu sam slobodan,
po prvi put posle 100 godina, ja mislim. Od avgusta mi kreću neki bitni turniri i haos. Generalno, do negde decembra sam, mislim da nisam kući uopšte. I sad sam u julu, sad mogu da ti ispričam ovo što sam ispričao malo pre, kako se zove, imao sam dogovorene neka putovanja, neka odmaranja, ovo ono. I ja možda ti... naređu slobodno zbog egzotičnosti. Ma neću, bolje da zadržam sebe, ono, mislim će ljudi da sam lud. I kako se zove, jednog dana sam ustao, ono, gledam neki malo, volim da gledam svoje mečeve, koje gubim i koje pobeđujem, eto, ako mogu da naučim nešto, da gledam, da ispravim, sad, mislim, to sad kao svi priču, ali, ono, trudim se. I primetio sam da mi se nešto ne sviđa kod udarca, da postoji neka kao anomalija, da kažem, gde sam odmah sve otkazao ovako jednim klikom sve i rekao sam u julu se radi sad to i to. Tako da sad mi otprilike dani prolaze tako što imam dve serije treninga od po možda 2,5-3 sata. Zavisi koliko me fokus drži, koliko pauza trebam da pravim. Bukvalno mi zavisi od dana do dana kako sam se naspavao, jel sam dobar, da li mogu da izguram. Napravio sam neki plan i program gde želim da ovaj jul posvetim svim svojim onako slabostima, nekim da ih dignem onako na malo veći nivo. Idem u teretanu, moram malo i zbog noge, kako se zove, generalno ovako. Mislim da bez neke fizičke spreme ne može da se održi fokus na nekom turniru gde morate da igrate ono 5-6 mečeva dnevno. Mislim da je nemoguće jednostavno. I leđa, naravno, mislim, taj položaj non stop. Tako da, eto, idem u teretanu, treniram, krenuo sam da radim sa sportskim psihologom. Radio sam i pre bio, pa sam napravio malo pauzu, pa evo sad sam krenuo opet. Našli smo nekog tu čoveka koji ja mislim da onako, nakon viđenja, mislim da to može da pije vodu, pomaže mi već. Tako da, onako, dosta vremena provodim za stolom, ali mislim da je ono što me razlikuje od drugih je što van stola sam i dalje tu. Nisam sad, okej, sad više nisam u biljardu, to ne zanima me, nego stalno me nešto čačka i nešto me bode. I mislim da sam sad, kako sam krenuo opet da treniram ovako jako, skapirao koliko sam u stvari zaljubljen u taj sport, pošto ja i posle toliko godina igranja biljara, ja i dalje težim ka nečemu što možda čak nije ni moguće, pojma nemam, vidjet ću. Divno zvuči. Jer uspeo si da pređeš tu u mojoj glavi neku barijeru od onog transfera, želim, umoram, ali poznavajući te, pa, dugo, znači sad imaš 29, znam te možda kad imaš 9, znaš, od onog ubrzanog klinca koji ima neutrošivu energiju, pa je nemoguće, do toga da kao sam sebe disciplinuješ, sad neću 20 dana na odmor, sad ću da treniram, i to sve tako jasno postavljeno, to je ozbiljna evolucija za realno tako mali broj godina i on veliki respekt za to, a inače kada sam dobio ideju da te pozovem, bukvalno sam hteo da ovde u publici, kao po prvi put je neko u publici, iako se ne bi video, da stavim svoje ove klince koje dolaze na časove i samo da vidiš šta znači disciplina. Evo, sad smo se vratili sa Evropskog prvenstva u Albaniji, to je... Gomila stvari se desila baš one koje je trebalo da se dese, odnosno da prave te neke mečeve izgube, da neke dobiju, da osete težinu te atmosfere. Oni imaju 13, 15, 17 godina, sad svima je to bilo prvo evropsko. Ali najveća razlika od svega u odnosu na njih je želja i disciplina. Šta se gađa, šta se ne gađa, želja da se pobedi, ne da se fascinira, i da je svaki udarac i pogodiv i promašiv. Znači, samo od tebe zavisi. Ali vlada ta neka fama, znači, ja ako danas napravim 100, ja sutra kad se sagnem, to je već 50. Pa nije. Opet možda promašiš, svako opet ne. Međutim, ima kao to veze s godinama, ali nekako bi želeo da im malo skratim tu dužinu opravdavanja godine. Vidi, i ovaj klinac bio je tamo mali, jedan 10 godina Ukrajinac, na šta onda se vadi? A nema na šta s obzirom na uspehe koje pravi, znači samo da sedneš i kažeš ja sam početak i kraj ove priče i od mene zavisi. Da li ću sat vremena dnevno, 2 sata dnevno, kad ću, šta ću i da podesiš očekivanja. Ako kažeš da je to hobi, igram kad se setim, super. Ako hoćeš nešto drugo, ajmo nešto drugo. Ali da lažeš sebe, tu ode vreme i nastane frustracija, onda stvoriš neki otpor. Tu nema uživanja i samo ideš sve niže i niže, a nema potrebe. Jer, evo, pravi primjer je kao treniram 6 sati dnevno i mogu da se osjećam super i jedva čekam da to radim opet. Ne mora da bude to, ja samo da ne gledam više kugle i ostalo,
A ti neki stereotipi su najuvreženiji, kao, znaš, čim nešto radiš mnogo, mora ti se smučno, ne mora. Da, mislim, znaš kako, do zasićenja dođe, naravno, svak, mislim, ja sam imao zasićenja bilijara, ali ja mislim da je to dobra stvar, znači da si se posvetio tome. Mislim da trening kao trening nikad ne treba da bude, aj, mislim, vjerojatno i u snukeru isto koji bilijarom, kao, aj, pobacao sam kugle, igra malo, ili aj, kao, odmah razbi... Mislim, ja od kako sam promenio način treniranja i kako posvetio sam posebnim aspektima, baš onako ulazio sam u neke dubioze malo bilijarske, mislim da trebaš napraviti plan i program i ako se držiš svog plana i programa, tebi 3 sata na treningu ovako prođe. Znači, ja, meni par puta nije bilo jasno uopšte kako je prošlo 3 sata treninga, ali kad radiš onako, što kaže Nils Fein, ovaj igrač bilijar, deliberate practice, nije kao igraš eto čisto ovako, ono kao ajde malo da uđem, okej okay, i to, da uđeš malo u ruku i sve to, ali moraš da radiš na stvarima, moraš da prihvatiš da nisi najbolji, da imaš da naučiš od svakog i sve. Ja gledam od tebe da naučim neke stvari, gledam od onog da naučim stvari, od onog. Znači, moraš da prihvatiš da postoji mjesta za napredak. I samim time, kad prihvatiš to, mnogo ti lakše bude. Ja sam i ono bio tvrdoglav isto klinac gdje sam mislio da ne može niko ništa meni da kaže, ja sad sve znam, igram bilijar 2 godine i mislim da je to 200 i sve znam. I ono što ti kažeš, potrebno je mnogo poraza, bolnih. Ti porazi su najbolji ako izvučeš najbolje iz njih, kao što je meni bio, na primjer, sa filerom. I mislim da to sad kao godine nema puno veze. Ako ti igraš bilijar lupam 3-4 godine, ti si dovoljno puta napravio istu grešku. Što kaže moj ćala, znači, znaš da mi je muka kad čujem to, ali je u pravu. Ako napraviš grešku, to je jedna greška. Ako nisi naučio iz nje, to su još 4 komada odmah u startu jer ćeš ih ponavljati. Tako da moraš da budeš realan, onako i surov. I ja sam imao isto problema. Ja hoću da se posvetim bilijaru i sve, ali onda kad dođem, onako malo mi je, znaš, kao igram sat vremena, već samo sat vremena igram, imam osjećaj kod igram 5 sati, znaš. Ali moraš da napraviš onako plan i program, da se savjetuješ sa trenerom koji ima iskustva i onako, mislim, vidim, na kraju krajeva trening izlazi iz tebe. Ako nemaš dovoljno treninga, kad bude bilo gusto, nema šta da izađe iz tebe i to je jasno kao da. Da. Sve si to lepo posložio. Molim te, ja ceo život, sva sreća, ono, imam tu paralelu ćale sin, od toga da me po znacima navoda navukao na bilijar, pa mogu reći ja njega na snuker, mada je to 50-50, ali ta evolucija odnosa, on od toga, znaš, ono, sve što znam o bilijaru, on, pa onda kao vidiš da tu ima i drugih, pa na kraju od tih nekih pokušaja kao odnos otac, sin, trener, ovo, i na kraju dođeš do toga da smo se nekako pretekli, znaš, kao doživio sam toliko nekih situacija da se vraćam na onu priču, koliko god mi želiš dobro, prosto nisi to osjetio i teško je. U kojim odnosima ti plivaš i trenutno si sa Ćaletom, on i dalje aktivno igra? Pa mislim, više ne igra aktivno, ono igra onako za svoju dušu. Sad se posvetio skroz, sad je trener, mislim, on je godinama već trener, ima i licencu svoju, 100 godina ono bilijara, on je stvarno onako, ja se sada eto bavim bilijarom, on stvarno, ja mislim da je idealan trener, onako, da može da ti ima toliko strpljenja i vidi se da toliko voli bilijar, da bi mogao 1000 puta da ti kaže, evo, uradi to, i to onako smirenim tonom, onako sve planski, onako polako, ja 3 puta ti kažem nešto, ako 4. put on uradiš, ja odeo, nemam ja živaca, razumeš? Mislim da mi je mnogo pomogao on, jer mi je u početku usadio te neke fundamentalne stvari koje su najbitnije, od stava, od rutine pre udarca, o razmišljanju, o nekom disanju, o svemu tome. Ali onako što ti kažeš, ja na primjer odem na turnir, neke situacije na stolu ti ne možeš da razumeš zašto ja radim na taj način. Zato što je čoja takva, zato što su uslovi takvi, zato što je vruće, zato što Martinela i ta, baš ta, jedino ta Martinela ispucava. Znaš, ne možemo tu sad baš da se sklopimo oko svega. Ali ono, mislim, znaš kako, on meni želi najbolje, ja to znam. I svaki njegov komentar, onako, jedino što mi se ne sviđa je što posle meča ja ne volim da slušam ništa šta sam uradio loše ili dobro. Samo želim ono da se završi na tome. Eto, završio sam meč i to je to. On tu malo neka zna da mi kaže, ali sve iz najbolje namere. I onda ja poludim i bacim telefon, ono, razumeš? Ali u suštini, ono, evo sad, na primjer, menjam neke stvari koje vidim da su mi malo pomogle.
on je tu uz mene ono, od početka do samog kraja. Naravno, slažemo se dobro što se tiče bilijara, sve je to onako prati. Ne znam, mislim, savjetovao bih svako ko želi sebe bilijarom da ide kod njega na časove, zato što je on, ne priča sad zato što je on ćale, mislim, dobro, ima i toga naravno, ali mislim da je trener ono, ne znam da li ima bolje, a razne sam ono upoznao i kod raznih sam bio, tako da ono, savjetovao bih svakom ko želi da krene bilijar da igra. Super, ništa, pozdrav za Đorđe ovom prilikom. A gleda tvoje mečeve kad igraš, kad mislim, je tu? Mislim da je čak, mislim da je samo jedan telefon izlomio, nije više. Ali gleda svaki meč, mislim, ono, 6 ujutru, 6 uveče, sve, on tu je, gleda, prati. Znaš da i sam da je bilijar jako težak za praćenje, onako, kao i snuker, ono. Kad ti igraš, meni je sve lagano i sve mi je okej, okay, ono, znaš, sve u mojoj kontroli, kad gledaš, to je... Mnogo lakše da igraš. Tako da sigurno, ono, 10 godina sam uskratio, ono, nemam kako se dileme oko toga. Prati sve, ono, dosta je on temeljan isto, znaš, on to gleda, zapisuje, pamti sve. Posle ti kaže, tako da ono, stvarno... To je idealno. Opet. Šta radi ostatak porodice, hoće li još neko tvojim stopama? Pa onako, Nikola Burazer, moj mlađi, onako... Vidim promjenu u njemu, znaš. On je krenuo da radi sad nešto. Kako se zove i sad konta, u stvari koliko je teško da radiš od 9 do 5. Sve isto, svaki dan rutina, ono, ulaziš u neku... rutinu koja nije možda, za neke ljude jeste, za neke nije, ja sebe ne bih mogao da zamislim da radim tako, mislim, bilo šta, pošto me ništa u životu ne zanima osim bilijara. On se onako nazire da bi krenuo, hoće, neće, ima malo blokadu, sigurno mi prija i ne prija što se i ja bavim bilijarom, ima od koga da nauči ako bude hteo, sad je malo zagrizo, hoće više, radimo ono svakog dana, on i ja nešto treniramo. Ne treba da se pritiska, u suštini trebaš da pustiš da viš da on donese tu odluku, je hoću ili neću, ali ja tu malo naš isto grešim, jer on meni kaže, ja bi možda teo se bavim bilijarom, ja odmah, ok, sutra u 6 radiš to i to, ma ne zanima me da li hoćeš, ali ne, razumeš, ja tu isto malo... Jasno, pa pazi, ko ali... svi oni filmovi, krenu na brze sekvence, neka dobra muzika, sad imaju cilj, kreću pripreme, ko se na to ne loži, razumeš, onda nisi za sport ako ti se jeste. To ne dopadne. Ono, on ima talenta, stvarno ima udarac, ono, ruku, ima... možda i bolje od mene, ono, ja gledam on s obzirom koliko ne trenira i ne igra bilijar, neviđeno je talenat, stvarno. I ako bih hteo da se posveti tome, njega bi glava najviše zezala, kao što mislim da zezda skoro sve sportiste. Sami smo svoji neprijatelji, to je jedan kroz jedan. Ali ako bih hteo da se posveti, mogu ti kažem da ni meni ne bi bilo sve jedno. Gureću ga ja, brate, da radi nešto drugo. Ovako, neki novi bratski par da se pojavi. Kopinji i Kopin Čung su braća koje onako haraju sad, igraju za taj Chinese Taipei. Brutalni su stvarno. I da možda Kledio napreduje još malo pa da bude sa Eklanom. Da. Pa Kledio igra snuker, koliko ja znam. Znam. Da. Znam da je valjda dobar, koliko ja znam. Sad jest, sam baš a bilijar što... ne zanimam. Pa slabije, da. Kači je, mislim, ono, priča za sebe. Da. To je kakav je to lik. Znači, ja bukvalno bi ovdje u klubu pravili smo... Toko evropskog prvenstva bilo, ajmo, kao neki međunarodni shootout da napravimo. I bilo je super, bile su neke dve Izraelke, on sa svojom ekipom, Bermanec, Venos, tako sve nešto, prošarali smo. I znači, bukvalno da ne znaš čoveka, da ne progovoriš, ovako da prođe samo negde i još kad ga vidiš za stolom, tebi je neprijatno da mu ubaciš kuglu. Znači, bukvalno ti dođe da mu kažeš, evo, u redu je, ti ubaci. Najdominantnije samopouzdanje koje sam vidio za stolom. Znači, možda proporcionalno igri nije, definitivno ima boljih, mada po njegovim rezultatima vrhunski je, ali to čime on odiše, on kad stane za sto, to je to. Ne mora da udari kuglu, ti znaš, ovaj je dobar. Da. I po tome mi je stvarno ostao specifičan skroz. Nisam ga vidio neko vreme, sad smo bili u Albaniji, na evropskom prvenstvu njega nisam sreo, video sam Kledija, ali dobro, o tom potom. Šta bih voleo da mi kažeš dve stvari, evo da ne zaboravim, Mosconi kup. Kako do tamo i ko to bira, kako to funkcioniše? Pa znaš kako, do tamo je put onako, boriš se sa ajkulama, ono, moraš da, imaš ovako, dva wild karda, koji trener, na primjer, sad mislim da je trener Alex Lely,
on ima dva wild carda koje može da pozove dva igrača, znači koje on želi, i trojica sa rang liste. Ti da uđeš u top 3 na rang listi, što ću sigurno da uđem, nije samo pitanje vremena, na kraju godine moraš da budeš u top 3, to je u Evropi imaš jedno 50 igrača koji mogu da osvoje svaki turnir. A u Americi je to malo drugačije. I sad kad se igraju Evropa protiv Amerike, u Americi, ja sam sad možda drugi već pik, u Americi bih bio. A ovde moraš da zaslužiš rankingu, pošto neće mene niko na wildcard sigurno da pozove. Niti sam ja tu sad sa njima kao nešto, kao što su ovi. Znaš, oni su se tu malo onako su sad kao elita. Mm. I sad Lejlić uvek da zove Jasona Shawa, Oceana, Filara. Zavisi ko ne bude preko rankinga. A na rankingu da budeš treći moraš da igraš sve turnire, to jest u tri, jel te? Moraš da igraš sve turnire, moraš da si konstantan, što je onako... Meni je konstantnost jedina dobra stvar u toj priči. Nemam, možda nemam prilike da igram baš sve turnire koje bih ja hteo da igram zbog finansijske prirode, ali moram da se zahvalim Biljar klub Rađevini iz Krupnja i Ivanu Isailoviću koji su mi... Mislim, ono, ne znam kako bih uspio iskreno da me oni nisu podržali i dalje me podržavaju, koji su mi stvarno pomogli da na svaki put odem onako kao gospodin, što se kaže, bez ikakvih obaveza. Ono, stvarno su mi mnogo pomogli da, eto, ne moram sad više i o tome da razmišljam. Ali da se vratim na Bosconi Cup, moraš da igraš sve turnire, moraš da imaš non-stop dobre rezultate ako hoćeš da uđeš u top 3, gde imaš 50 igrača koji mogu da igraju to. Ali, ono, ja tu ulazim, to je kako se, tu nema dileme, samo je pitanje vremena. Ajde, srećno. Možeš li da nam dočaraš kako izgleda, ajmo kao prvo, nacionalna šema turnira, šta se igra, mislim, otprilike znam, ali da ne grešim, verovatno se to izmenjalo, i šta znači neka evropska i svetska turneja u toku godine, šta možeš, gde želiš, kako to, uputi nas malo. Pa, državno prvenstvo kod nas, eto, ovo je poslednje što sam ja igrao, igra se šest turnira godišnje, gde se izlači rang lista i imaš na kraju, pošto u bilijaru ima, postoje 4 različite discipline za ljude koji ne znaju, postoji osmica, devetka, desetka i straight pool. Imaš 4 discipline gde prvih 32 sa rang liste ulaze u to završni masters u koji se igraju 4 kako se, discipline. Igra se jedan vikend jedna, drugi vikend druga i tako u 4 različite lokacije. Pobednik na ta 4 različite discipline su državni prvaci u osmici, devetci, deseci i straightu i imaš konačnog pobednika na kraju, ono, kad se svi bodovi saberu, pošto se boduje i taj Masters. I te godine kad sam ja igrao, prošlo sad zbog takmičenja kojih idem, ne mogu da stignem. Ono, odigrao sam sad ove godine samo jedan od 3 ili 4. Taj jedan sam osvojio, ali mislim, ja sam na listi sad 66 i možda lupam, nemam pojma. Ali te godine koje sam igrao, igrao sam 10 turnira, znači 6 plus 4. I od tih 10 turnira ja sam osvojio 9. Znači, malo mi je falilo da bude onako kompletno. A što se tiče evropske i svetske scene, sad ima taj matchroom ranking koji je sad najvalidniji trenutno i on iziskuje onako odlazak u Ameriku vrlo često. London je sad postao, to jest Engleska je postala možda sad malo je preuzela primat, pošto je matchroom iz Engleske, koliko ja znam, valjda se nisam ispalio. Tu se igraju onako veće takmičenja, tako da ono, volao bih da igram sve njihove turnire, ali sam realan onako da je to mnogo para. Tako da nadam se eto, da će nešto da ispadne umeđu vremenom što će da mi omogući da igram sve to. Pošto mislim da sam pokazao ono, svojom borbom i trudom i radom da mi je mesto tamo. Eto sad za dalje ja imam neka svoje mišljenje, tako da eto vidjet ću. Što znači da Eurotour, rekao si, 6 puta godišnje? Da, Eurotour je 6 puta godišnje. To organizuje Evropska bilijar federacija. Taj Eurotour je onako finansijski, totalno neisplativ turnir, ali samo se boriš za bodove koji ulaze posle za Mosconi Cup i svi igraju samo zbog Mosconija. Svi te turnire koje su onako slabije plaćeni igramo samo, jel te, zbog Mosconi Cupa ili zbog nekih pozivnih turnira, jer ti ako uđeš u 16 na toj ranking listi, ti imaš poziv na sve te, kao te pozivne turnire koje su onako vrh vrhova. Evo, na primer, Sanjin Pehlivanović koji je osvojio Evropsko prvenstvo prošle ili prepošle godine, više ni ne znam, dobio je poziv na World Games
a koji se održava sad ovog meseca u Birminghamu. Taj World Games je onako olimpijske igre za neolimpijske sportove, kako, tako bih eto nazvao, gde se ono održava 20 dana, ne znam ja koliko sportova ima i to je onako jedan, možda i najveća privilegija, uz Moskoni kupu i može da igraš. Tako da eto, ko hoće, ko može, imaće besplatan link gde može da prati Sanjin, ono da mu pružimo punu podršku, verujem u njega, tako da sve je moguće. Tako je, srećno njemu, a pre nego njega ugostimo nekad, vidjet ćemo, moramo započnemo pregovor. Kad ste se vi upoznali? Pa ono, upoznali smo se po tim eto, turnirima, balkanskim prvenstvima nekim. Vrlo smo onako postali bliski, prvo su nam roditelji onako se vrlo su imali sličnu, onako, sličnu temu razgovora, to su dva ludaka od deteta koje jure po sali, lupaju štapove i deru se. Tako da imali su zajednički problem kako da to malo, znaš, smire. I tu, eto, odrasli smo onako, krenuli. Jedini smo se onako pravo, onako, baš smo se posvetili bilijaru i krenuli smo da igramo te neke veće turnire gde smo jedan uz drugo, ono, stalno svuda po turnirima. Onako, put nas je malo naveo, ali ja mogu da kažem da je on, ono, stvarno, moj istinski dobar prijatelj. I isto tako i on može da kaže za mene, već smo 100 puta pričali na tu temu. I onako, mnogo nam je lakše kad idemo zajedno i imamo istu priču. Idemo iz malih država, borimo se tamo sa ajkulama da pokažemo ko su prave dve ajkule. Tako da, eto, onako, lepo nam je. To je super. Duo. To je odlično. Sada pade mi razna pitanja na pamet, kao šta bi u stvari njega pitao, to ćemo preskočiti. Preskočio sam Balkan Pool Tour, kako to funkcioniš? Balkan Pool Tour, sad zbog ovakvog gustine rasporeda ove godine, mislim da ih isto tako bude, mislim da ih bude 4 i onda na kraju se ima Masters onako, na kraju ko osvoji taj Masters, on je prvak. Evo, prošli Masters, pošto se Sanjin i ja smo igrali finale redovnog kola, gde sam ga ja pobedio, pa smo onda igrali finala gde je on mene pobedio, tako da on te godine bio prvak Balkana. Ja bio drugi, tako da to je takmičenje koje je onako, ne znam da su svesni juniori koliko trebaju da budu zahvalni organizatorima tih turnira, zato što je onako približilo ih je gde od ranih i malih godina možeš da se boriš sa ljudima koji su onako na nekom onako zavidnom nivou, što je na kraju najbitnije. Ja mislim da je najbitnije da od malena si u toj priči, da se boriš non stop sa boljima od sebe, da se čeličiš, da prihvatiš da je sve to normalno i okej, a ne ono prvi sam u selu, bolje prvi u selu nego zadnji u gradu. Tako da mislim da je to onako mnogo, mnogo dalo dobrih stvari našim juniorima kojih nema puno, nažalost. Vidim da je u snukeru bolja situacija i mnogo mi je drago zbog toga jer sigurno da zaslužuje i snuker i bilijar isto onako populaciju juniora, pošto mislim da na juniorima ostaje svet. Ono. Ne. U bilijaru imamo 3 juniora samo, ja mislim. Da. Sva 3 znaju one kojima pričam. Jedan je Lazar Kostić, drugi Luka Bugarski i Dušan Bračika. Pozdrav njima ovom prilikom, onako dobri smo. Gde su stvarno talentovani, ono, posvetili su se i oni što je lepo, stvarno imaju podršku roditelja. Sva tri klinca imaju roditelje koji su ono, stvarno za svaku pohvalu. I ti Balkan Turovi im pomažu eto, da se čeliče sa nama i da nauče svašta. Da, pa mislim, ono, boljeg leka od skidanja tog stereotipa koji smo pomenuli, mislim da nema, jer zašto bi bilo samo 3 juniora, ono, kad baciš na papir koje su to prednosti sve jednog takvog sporta, koliko te pripremi za gomilu nekih životnih situacija, koliko je to korisno, pre svega što je sam po sebi individualan sport, a onda tek idemo dalje, borba sa pritiskom, beskontaktni sport, a toliko nekih psihičkih momenata da kao imaš osjećaj bukvalno kao da te neko udario, znači bez ikakvog izmišljanja. I samo češće o tome pričati, češće raditi na tome dok ne dođemo do nivoa da je svima jasno da je to sport u takvom obliku divan i da jednog dana i to institucija neka državna pogura ne bi li olakšala, jer tu je u stvari ta neka sprega najčešća gde ti roditelj će dovesti dete, ali mora da ima neki okvirni plan, ok, aha, on osvoji sad juniorsko pa ide na neko evropsko, to je u redu, a čekaj, malo će ga podržati ovde sa treninzima ili nešto i onda se to kostavlja.
Jeste, jer ovako ti sad kao, ok, sad mali treba da trenira u zadimljenoj zagušljivoj prostoriji, namerno koristim ta dva izraza, to je najčešće, iako ne mora bude tačno. I onda kao, dobro, koštaće nas ovoliko, a neće vratiti ništa i stvarno je demotivišuće na početku. Skroz. S tim što je to pogrešna postavka, mislim. Pa, mislim. Nije to investicija, kao ja sad uložim pa koliko će da se vrati. Pogotovo da pitamo vaše roditelje, ono, tvoje sanjinove, kao, da li smeju da bace na papir uopšte? Verovatno u tom trenutku ti je guranje u bunar para, to isto. Mislim, stvarno je napravljeno je tako, nažalost. Da je drugačiji onako malo sistem, kao što je, na primjer, u Holandiji, ko oni dobijaju platu, na primjer, on osvoji evropsku medalju, on naredni dve godine ima platu. I onda on zna zašto se bori. Znaš, treba samo da se malo promene neke stvari, ali to će krenuti, jel te, kad se prvo prizna da zvanično da je to sport, da uđemo u, kako se zove, olimpijski komitet. Mm-hmm. I onda mislim da će stvari biti drugačije, jer stvarno je sport, što si ti rekao, onako u ranim godinama da se igra, mnogo ti pomaže za život generalno. Ne moraš ti da se baviš njima ako nećeš na kraju krajeva, ako ti si se pronašao negde drugde. Ali mislim da onako biljar i snuker ti daju posebno onako mentalnu snagu koja ne može baš da se poredi sa, ne može da se poredi sa svojim vršnjacima, moje neko mišljenje. I ono što mi se mnogo sviđa jeste kada odemo to na evropsko ili svetsko prvenstvo bez zaista želje bilo koga uvredim ili bilo šta, ali ono što smo pričali o tome da naši igrači u biljaru imaju tu harizmu, taj neki prkos, taj neki žar, to se još jače vidi, još više vidi kod naših klinaca u odnosu na druge klince koji se bave snukerom. Sam taj dress code, sama ta neka britanska pozadina priče, nekako su klinci koji su ekstremno posvećeni tome i još uštogljeni, još su više isprani u smislu emocija. Znači, da li pobedio, da li izgubio, ti na njemu ne vidiš neku reakciju. I mislim da je to baš ono što fali snukeru i da je to isto ono što ga je uzdiglo da bude tu gde jeste. Znaš, da li je to Roni koji diže nogu da veže pertlu na sto, što je kao s neke strane nepoštovanje, ali s druge strane to ono zapali publiku da kliknu i vidi, ili neće gađati crnu za 147, ili mrtav pijan Alex Higgins koji ubacuje nešto što ne bi mogli iz 10 pokušaja. Ali ovo sve pričam jer mi je samo palo na pamet kao da upecamo tu famoznu zlatnu ribicu i ne mora da ispunjava samo tri želje. Šta bi promenio u bilijar svetu i misliš da bi to doprinelo ekstremno napretku na globalnoj sceni, pa samim tim i finansijski, a i generalno u eto povećanju broja juniora ili šta već misliš da je, više si u tome pa... Pa mislim da bi medijski moralo malo onako više da se poradi na tome. Mislim da mi nismo dovoljno medijski eksploatisani i da samim time što ne idemo često na televizor, uskraćujemo sebi dosta sponzora. Moje neko mišljenje, možda je ludo, da bih ja ubacio možda biljar čak i u školu ili snuker kao neki eto, deo, kao što na primjer u Filipinima, na Filipinima je biljar sastavni deo škole. I Filipince ima milijardu. I zato i izlaze takvi talenti, moje neko mišljenje, kao što izlaze, jel te, poznati Efren Reyes, koji je najbolji igrač svih vremena, ja mislim, i mnogi isto. Mislim da bi trebali, eto, da poradimo o toj nekoj... mislim da bilijar mora da napravi svoju neku strukturu i bazu, što snuker ima i što je mnogo dobro. A to je, ok, idemo da igramo bilijar. Šta je bilijar? Je li bilijar osmica, devetka, desetka ili straight pool? Ok, bilijar je devetka, sad je to napravljeno. Na kojim stolovima se igra, koje su rupe, koje su kugle, koje čoje. Znaš, moraju da se dovedu te neke stvari, onako da se napravi jedan dobar temelj i da onda krene medijski, da se to gruva sa svih strana, da podignemo bilijar na malo više nivo. A misliš da bi, na primjer, Eurosport bio rješenje, kao u našem slučaju? Pa sigurno da bi, Eurosport, sport klub, šta god, mislim, ono, svaka medijska pažnja je dobrodošla. Mislim da jednostavno to mora da ide neko vreme i da se gledaocima približi da to nije zadimljen prostor, da nisu zagušljive prostorije, da nije kafana, da nije kocka, nego da je to jedan sport koji se sastoji od hiljadu različitih mini sportova u sebi. I jednostavno mislim da treba mislim da je zaslužio taj sport onako da se ceni, a ne može drugačije osim ako ne približimo ljudima
Da, da, ono, putem malih ekrana najlakše, svakom si ušao u kuću. Neverovatno mi je šta radi lobi u tom smislu što, pazi, snuker je sport koji nema nikakvo vremensko ograničenje, ali ajde, kao nema ni bilijar. Međutim, osuđen je na to da traje dugo. Jedan Eurosport već godinama to uzima kao ok, to nam se sviđa, nema veze što nam remeti programsku šemu, nama je to dovoljno isplativo i mi ćemo to da guramo. Za razliku od bilijara koji je dinamičniji, brži, u eri koju živimo, brzih informacija, kratkog fokusa, još je logičnije da bilijar bude to što će pre da izaberu, ali očigledno taj neki lobi radi svoje, ne znam na kom nivou, ne znam ko su ti ljudi, ali kada staviš kao stavke na papir za i protiv, logičnije je bilijar. Isto kao kada sam gledao dokumentarac o tome kako sport postaje olimpijski i kao ispunjavamo sva četiri kriterijuma i opet nas nema, a ima neki surfing. Mislim, ne podcenjujem, ali ako imamo kriterijuma, ajde ih poštujemo, ako ih nemamo, ok, voluntarizam, pa ko šta želi neka izabere. I čak je zanimljivo kako snuker u nekim svojim klasičnim formama ume da bude dosadan ponekad, a ono što ga razigra jesu ti, po znacima navoda, bilijarski momenti, znaš, tipa power snooker ili shootout. Pojave se reflektori, pojave se svetla, vučemo belu umesto, počnemo da, i mi razbijamo klaster, tako neke stvari. Znači, to mora da bude jedna simbioza, ali kome i zašto to ne odgovara, ta distinkcija i podala, ne znam. I ono, to bi sad otvorili neke mračne teme, kad uđeš u tu priču, nema nazad. Da, kako funkcionišu ta svetska i evropska, kad ti vidiš da su tu bukvalno neke suštinske stvari koje doprinose kvalitetu turnira blokirane. Blokiran si ti kao igrač, jer ti treba mnogo više novca nego što bi trebalo da ti treba za takav turnir. Blokiran si još sa jedne strane, što i da si najbolji na tom turniru, ne možeš financijski da se isplatiš. I to je on začarani krug gde su dobri samo organizatori, i kao, čoveče, pa to ne postoji zbog vas, mislim, da nema nas koji se takmičimo, vi nemate proizvoda prodate i nemate ništa, ali to i dalje nekako traje, dokle, kako, da li su te neke unije igrača rešenje, ne znam, ali stvarno, mislim, te zlatne ribice sam se setio zato što mi iritira ta situacija u snukeru, to je ono što si me pitao, kao, kako možeš da se baviš profesionalno snukerom i kad ti vidiš koliko su mala ta vrata, još bolje rečeno, iako je pleonazam mala vratanca, stvarno se zapitaš zašto i kako. I s jedne strane, neograničenu zahvalnost dugujem svim ljudima koji su učinili snuker tako velikim i popularnim, ali izgleda da je jedino njihov odlazak sa scene na neki način garancija da će se ovaj sport proširiti. Mislim, evo sad imamo 128 igrača, ajde ne pričam na pamet, stavit ću od do, ali 6 do 8 država, sve ukupno tih 128. Zar nije bolje za sport 128 igrača 30 država? Pa znaš, ti upališ TV, pogledaš nekog svog, pa možda on ne igra kao Roni, ali je tvoj. Pa će neki drugi klinac da kaže, hoću ja. I to će onda globalno da pojača taj sport, a ovako mi gledamo individue koje vuku taj elitni deo, ali između njih i ovoga što mi radimo je jedna ozbiljna rupetina koja može da se popuni, ali opet se vraćamo na magično pitanje kome to ne odgovara i zašto. Jedino kome je kupio svojim intervjuom, najtačnije rečeno je Vafej, ne znam koliko pratiš, igrač iz Irana, koji je u jednom intervju vrlo lepo prozvao Salivena i kao u redu, svaka ti čast, hvala ti, prijatelji smo i sve, ali kao na koji način se ti zalažeš za sve nas druge, s obzirom da na turnir dođeš svojim privatnim avionom. I tu kreće priča, znaš. Ima li te elite i kolika je ona u bilijaru? U bilijaru je mnogo lakše nego u snukeru što se toga tiče. Znači ti kao ti imaš mogućnost da ako želiš da igraš Eurotour, kao što ga igram i ja, možeš da uradiš to tako što će ti izvadiš pare da platiš i ti si tamo. I ti se boriš sa najvećim igračima na svetu i mnogo je pristupačnije. I ja onda imam priliku sa 11 godina
da igram turnir koji će možda snuker igrač moći sa 30 lupa. Znaš, mm-hmm. I zato mislim da bilijar onako, da je konkurencija ogromna u bilijaru, vidljiva. Moguće da i u snukeru, ali onako nevidljiva, što ti kažeš. Nije im pružena prilika, ali u bilijaru možda dođe ko hoće. Možda dođe neka konobarica tamo i da mi izađe 6 štapa i da me dobije, zato što je jako pristupačno. Možda nije ni to rešenje, ali definitivno nije okej da u snukeru lobiraju jedni te isti ljudi kojima, zašto bi njima odgovaralo da im dođe neki Marko, Miloš ili Peđa da pobedi Osalive na TV stolu i da ljudi kažu, čekaj, stani, čemu se ovde radi, znaš? Njima, ja mislim da njima više odgovara tako. I mislim da je to neki lobby koji isto gleda onako sve malo kroz biznis, jel te, pošto ne verujem da ako si ti stvarno veliki ljubitelj snukera, čudno mi je da nema juniora, da ne trudiš se da unaprediš sport, nego tebi finansijski odgovara da su ti oni koji si upoznao ljude već sa njima, jer ti se ništa ne menja. Ne treba ti nikakav Marko, Miloš. Tako je. Znaš, tako da, to još je... Gaje taj kult gde ti vrhunski sportisti vuku tu popularnost, što sigurno znači svima nama, i možda nam to otvara vrata u budućnosti da mi uđemo na ta velika vrata. Da li to može pametnije, da li može simultanije da se otvara više nekih vrata, ne znam. Ali šteta, zato što ko zna koliko života igrača je stopirano i blokirano zato što je taj biznis moment odradio svoje. A priča je vrlo jasna, znači na čelu snuker organizacije što se tiče Pro Tura je privatna firma. Privatna firma kaže, ok, da bi najskuplje prodali prava, nama odgovaraju kvalitetni mečevi sa ultra poznatim igračima, evo, stavit ćemo sinonim Ronnie i Trump, nama odgovara da publika dođe, plati sve te karte, ali, evo, kao imali smo u nekom periodu svoje vlasti i organizacije, želju da napravimo most između amatera i profesionalaca, napravili smo PTC. PTC je bio to što ti kažeš kao Eurotour. 120 evra, pardon, je bila kotizacija. Platiš, odigraš kvalifikacije, ako prođeš 2, 3, 4 kola koliko je bilo, uđeš na main event, eto tebe na TV stolu, eto tebe sa tim istim Ronijem, i ti ne da si motivisan, nego grizeš da to uradiš. Može li lepše od toga? Međutim, igralo se best of 7, ko prvi do 4, normalno kratak format, dešavala se iznenađenja, pucali favoriti sve češće, kucali na vrata Barry Hearna, znaš, ovo nama ne odgovara, dobiju nas neki amateri, mi ovo ne bismo, onda on kaže, pa čekaj, čovjek koji mi donose lovu neće, evo, bit će kako vi kažete. I nema PTC-a više. No. I sad se oni kao nešto vertikalno spuštaju na nekim drugim nivoima, ali iskreno, sve to presporo. Znači, za ovaj broj igrača koji se na celom svetu bavi snukerom, da mi imamo samo 128 profesionalaca i da amateri nemaju bukvalno nikakvu medijsku pažnju. Znači, evo, sad je bilo evropsko prvenstvo, ljudi koji prave stotke, neki od njih, evo, za par meseci zaigraće na Eurosportu, neki su već bili pa im je istekao ugovor, ti nemaš gde to da vidiš. Možeš na nekim platformama kao što je Snooker On, pozdrav za Pavla ovom prilikom, koji je pokrio ceo turnir, ali zašto ti ljudi koji se podjednako odriču, podjednako plaćaju, ili manje ili više, nije ni bitno, nemaju priliku da budu viđeni. I ljudi ne znaju za njih. Znači, evo sad ja kažem Julian Bojko, koji broj gledalaca će znati da je to najmlađi profesionalac ikada koji je to postao sa 14 godina. Sa 14 godina. Evo, pa prošlo je 2 godine, istekao mu je ugovor, koji broj ljudi zna za njega. I to niko ne može da me ubedi da je dobro za ovaj sport. Pa mislim, nikako, naravno, ali očigledno da se napravila neka struktura koja odgovara vlasnicima i koja jednostavno će biti tako sve dok možda ne bude neka unija igrača ili psi. Ja više ni ne znam sam šta to može da razbije. Naprimer, Đoković, naš najveći sportista, je se zauzeo svoj stav što se toga tiče. On je sam rekao, ok, tenis je ogroman sport, para ima mnogo, la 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 la. Samo 50 igrača na celom svetu živi od tenisa. Možda ni 50, ja sam sad lupio cifru, ali znaš, zauzeo je neki svoj stav. I baš zato što je zauzeo taj svoj stav, ljudi ga mrze. Zato što ima to nešto, a to nešto je ono što smo malo pre pričali. Dolaziš ni iz čega,
boriš se sa ljudima, imaš to nešto u sebi, tu neku drčnost, tu neku onako energiju koju nosiš sa sobom. Jednostavno dok neko od nas ne skoči na taj nivo kroz kamenje i blato i sve živo, dok evo u mojoj situaciji nadam se da ću biti evo ja taj, ja prihvatam da prolazim kroz sve najgore moguće, ali sam siguran da kad budem došao na vrh, potrudit ću se da se neke stvari promene. Šta ja mislim da je, borit ću se za neke svoje stavove. Isto tako mislim da dok se neko ne bude probio onako kroz ne znam ni ja šta, teško da će, sa tim stavom, teško da će da zastupa to. Da, oni su vjerojatno u fazonu, ok, guraju mi lovu u džep, imam dobre nagrade, možda i nisam toliko čak i dobar, znaš, njima to odgovara, zašto bi menjali? Tako je, da, ma ne, to su uvek zatvorene šeme gde su svi dobri, tu niko ništa ne bi. Baš to. I svaka čast, mislim, ono, Đoković je toliko ogromna tema, inspirišuća pre svega, ali sama činjenica da kroz šta je sve prošao i nije zaboravio sve to, već ima želju da, kada već ima moć, to promeni, ali onda vidimo šta rade sistemi i kako ta moć u stvari izgleda. Jeste. I to je neka... Kad se praviš pametan, onda budeš diskvalifikovan sa US Opena, zato što... Ne, ajde, to bolje je, nećemo. Da, to je stvarno tužna tema, nažalost. I nadam se da će stvarno vratiti, da ga to neće koštati, već je cena bila prevelika, mislim, već je prevelika. Ma sutra, evo, sutra će krene. Sutra će krene protiv Kiriosa. Tako je. Tvoj sljedeći turnir? Moj sljedeći turnir je Euro Tour u Bugarskoj, od 5. do 8. augusta. Posle toga idem u Nemačku na European Open, koji će biti jedan od najvećih turnira na svetu. Onda idem u Kanadu, onda idem u Ameriku, onda se vraćam opet u Evropu, pa opet u Ameriku i tako malo je... A gdje možemo gledamo te turnire? Pa nažalost nigde trenutno. Nažalost nigde. Možemo onako Euro Tour se prenosi polufinale i finale na sport klubu. Znači kad lupan turnir traje od četvrtka do ponedjeljka, taj posljednji dan može da se prati, samo završnica. A ovi match roomovi, eventi za neke... Znaš što je najveći problem u bilijaru? Problem u bilijaru je što naprave turnir sa lupan 256 igrača i zbog formata i svega toga ne možemo da... Mislim, format je takav napravljen, nije kao u snukeru. Turnir mora se završiti u manji broj dana zato što bi mnogo koštalo ili šta ja već sad znam. Uglavnom ima 20 stolova i samo jedan TV sto. I sad ja da upadnem na taj TV sto, znaš koje su verovatnoće. Skoro nemoguće. Tako da moram da dođem do same završnice, a i onda gledaju da te malo, znaš. Ja sam, na primjer, mislim, ne vole ja da pričam o tome. Meni će draže biti kad ja budem postigao to što sam naumio da postignem, baš ovako. Ali ja sam, na primjer, jedini igrač koji nije dao intervju za Sky Sport nakon ulaska u četvrtfinala na UK Openu. Jedini. Jedini sam koji sam... Ja sam imao takav žreb na UK Openu gdje sam pobedio pet igrača koji su mogli da osvoje taj turnir. Jedini sam koji nije igrao ni jednom na TV stolu, ni jednom nije dao intervju, ni jednom nije bio pitan ni za šta. Totalno si onako... Znaju te, poznat si im, ali... bolje neko drugi, bolje tu taj neki Ronnie O'Sullivan u bilijaru ili ti Joshua Filler ili bolje njih da guramo koji nam prave lovu nego sad da pužimo neku priliku jer ja mislim da sam ja taj turnir stvarno zaslužio, ako ništa drugo, bar u četvrtfinalu da budem na TV stolu. Ali oni to nisu mogli da glede. Ima jedan, kako se zove, smešan događaj, to je kad sam ja igrao to četvrtfinale. Rezultat, imaš da pratiš online na rezultat i rezultat je 10-10. I oni na sport klubu sad prikazuju 100 do mene. I tipa 1-1 i igraju neki safe. Znači, totalno nebitna situacija. Kod nas 10-10 i kamera se uopšte ne okreće kod nas da isprati poslednju partiju. I u jednom trenutku se prebacuje i ja ubacujem kuglu na kraju. I ja sam dobio klip posle od mojih prijatelja tu iz Beograda, gde je u klubu haos bio. Znači, to je krenulo, skaču ljudi, deru se ovo ono. Kada to je bio flashback od partije pre toga. Nije bilo na 10-10, nego na 10-9. I oni su mislili da sam ja pobedio, uz rade ovdje se za džabu. Tako da, kako se zove, nažalost, tako isto napredeno. Ne može da se isprati sve dok ne dođeš do završnice, ali svakako mi je to i cilj, tako da, eto. Kako su to neka logistička rješenja? Pazi, ne možeš kao imaš jedan TV 120. Čoveč, to... Dobro, nećemo više da crnimo. Kaži mi nešto više o svojoj karijeri u oblasti dublovi. U oblasti dublovi, bolna tema. Boga mi, toga sve više ima.
Pa znaš kako, World Cup u Pool je turnir koji se održava jednom godišnje, to je svjetsko prvenstvo u Dublovima, gdje smo onako vrlo sam srećen što smo dobili poziv već 2 godine za redom, nadam se i sljedeće. Imamo turnir kod našeg prijatelja Neše koji se održava Balkansko prvenstvo u Dublovima. Evo sad će biti u septembru timsko svjetsko prvenstvo koje će se sastojati od 2 muškarca i 1 žene. Tako da eto, verovatno pokušavaju da omasove sport i na taj način, što ne mislim da je uopšte loš način. Mm-hmm. Ali dubl nosi neku svoju težinu koja opet priča za sebe. Ja mislim da meni dubl kao drugi sport da igram, kao da nije bilijar. Znači, to je čim je druga glava uključena u to, znači ono, haos. Kako se birate za dubla? Pa ono po rankingu uglavnom bude. Po rankingu oni izaberu prve dvojice iz Lupa mi Srbije, a to su Pecelj i Klasović. Oni su dobili poziv iz Sarajeva, Pehlivanović i Piknjat. Oni su dobili poziv. Da, tako da uglavnom to tako ide. Ja sam mislio da to kao jači bira s kim će. Mislim da je tako neka priča u snukeru. Pa znaš kako, ako nisu rangirani u mojoj situaciji, lupam, ako nije niko iz Srbije rangiran na listi, onda ja biram s kim će odigram. Ako ne, oni kažu i to je to. I ko tamo važi? Iste ove koje važe u individualno nacije važe za ubice i... Ma, da, mislim, to je ono, Poljaka ima... Pa ima sad 10 Poljaka koji igraju identičan bilijar i svaki turnir, kogod od njih desetorice da osvoji, ti si skroz okej s time, to je samo 10 Poljaka. Ima Nemaca, ima, to je, konkurencija u bilijaru je onako priča za sebe. Ja mislim da ne postoji neplaćeni sport koji ima veću konkurenciju, sigurno. To je super rečenica. Eto, tako je kako je, mislim. Čovječe, evo koliko ima ovdje, jedno 10 metara od nas se nalazi u sto na kojem sam posljednji put uživo gledao nekog Poljaka kako igra. Pojma nemam kako se zvao čovjek, ali ovdje je bio turnir Best of the East. Vjerojatno Tomaš Kaplan. Bravo, tako je. Tako je. Stara lisica koja i dalje hara. Tako i je, dalje tako je dobar. Best of the East ovdje u Q-ballu i to je nevjerojatno, čovječe. Nekad imam osjećaj da imam 40 godina, ono, kao koliko je to turnira. Putovanjama, stvarno ja sam smješan, sve je to kao po Srbiji bilo u odnosu na ovo što sad radite. Ali znaš i sam da je svaki turnir priča za sebe. Ono. Da. To je nebitno gdje se održava, to su neki mali životi unutar života i to pamtiš, te anegdote i te priče. Jest. Ma na kraju krajeva, da li si u Londonu ili si u Beogradu, isto si u prostoru, tako da ono, nije ni bitno. Ali eto, jedna, pa nemo kažem generacija, ali desio se taj jedan ozbiljan skok dok sam igrao bilijar. I eto, kao, ne znam, 4 puta bio juniorski šampion i cijela ta jaka generacija, Lučano Bulatović, Krstić, Vojislav, i sad ne znam, tu da ne ređem, zaboravit ću neke ljude, sigurno, nas je bilo 20-ak na svakom turniru, ozbiljno si morao da se potrudiš da bi osvojio, da ne zaboravimo Darko Marković, ako nas gleda, nek nam se javi. Tako. Setimo ga se često, da. Možda nam ne veruje, ali setimo se. Tako je, nismo te vidjeli a to bi baš bilo zanimljivo. I onda, mi smo bili generacija koja je obećavano da ćemo ići negde, nekad, i evo, samo što nismo, evo, baš ćete sad. I na kraju smo završili, evo, vidih malo pre sliku u Kladovu, 10 dana na pripremama za evropsko prvenstvo, a nigde evropskog prvenstva. Da. Doduše, pripreme su bile odlične. Da. I za stoni tenis i za bilijar. Malo više stoni tenis, ali dobro. A šta ćeš? Međutim, eto, par godina kasnije sad postoje neke generacije, odnosno vi, koji idete, putujete, kako, tako, ko vas podržava, ali nešto se dešava, za razliku od tada, kada to nije bilo moguće. Kao što i u snukeru si mogu da maštaš o tome, međutim, sada je redovno da svake godine par članova reprezentacije ode na evropsko ili svjetsko matersko i to je super da postoji jedan tako kontinuitet rasta i napretka. Samo što da, opet se vraćamo na ovu priču koja je, mislim, činjenična, to je način na koji je, nažalost, Bilijar Savez ispao sa spiska, odnosno dobio nadležnost, zatim ispao sa spiska, jedna tužna priča koju pa ne bi trebalo davati medijsku pažnju, mislim, znaju je, kogod se bavi, to je tako. Ako ja ne zna, lakše mu je sigurno. Pa jeste, i stvarno treba, mislim, i da se nadamo i da radimo na tome da
kako ti kažem, to nije vaša greška i zašto bi ispaštali svi budući igrači bilijara zbog toga, pa ako neko može na bilo koji način da razmisli ono, da se konstelacija promenila, da su drugi ljudi, kao da. To bi stvarno valjalo, jer malo je prestrogo jedna greška. U skladu je sa bilijarom, jedna greška i ćao. Da, čemu da. Taj winner break, to mislio sam da su ukinuli i zabranili zakonom, ali izgleda da ne. Uf, to je tema, to je tabu tema malo u svetu bilijara, onako. Zašto? Mislim, je li to neki ono interni rekord ko će više u štapu, pa je to zanimljivo? Pa, znaš kako, činjenica je da sad zavisi kako se to gleda iz medijskog ugla, razumeo bih zašto je možda u neku ruku bolji winner break, jer na primjer mečevi koji su 10-0 mogu da se okrenu 11-10, pa kao roller coaster neki, thumbnail, prave šta god. Ali nema mi nekog smisla winner break ako ćemo da igramo do 7-8 dobijenih partija, jer onako svako može to da završi. Mislim, znaš, nije sad ja kao da kažem to je lako, mislim, na tom nivou svako može da završi. Tako da okej mi je da igramo winner break ako ćemo da igramo na 20 dobijenih partija, pa će na kraju opet kvalitet da izađe na površinu. Ali mislim da je, mislim, evo to se sad odmah menja, već smo imali neki sastanak tu kao igrače, onako i Matchroom je organizacija koja želi da čuje svoje igrače i koja nema problem s time da ja dođem tamo i kažem ja mislim da to i to nije okej, mislim da bi trebalo tako i tako. I mislim da se taj komentar uvaži više nego možda negde drugde. Zato mislim da će samo moći da rastu. Sad će to da promene, vratit će se opet, hvala Bogu, na izmeničan break, jer igramo na premalo dobijenih partija da bi ja presedao pola meča. Jer, ono, evo, kao na primjer što je svetsko prvenstvo u dublu. Evo, na primjer, Engleska. Pošto je Engleska kao domaćin dobila poziv, dve ekipe ima poziv, Engleska A i Engleska B. Engleska A je došla. Sad igram slučaj što su iz Engleske, pa nije morala da leti 17 sati. Nisu dve kugle su udarali, možda. Možda. I oba puta iz sejfa. Izgubili su 7-0, spakovali su i otešli kući. Znaš, to mi isto nema smisla. A nikako, baš. Tako da, to će sada se promeni sigurno. Evo, već se priča na tom European Openu. Će se staviti na izmeničan break. I mislim, i devetka na tačku će biti uglavnom pravilo. Ali mislim da je krajnje vreme da se napravi ta baza o kojoj se stalno priča. Mislim da više ne možemo da diskutujemo pravilima sporta koji postoji 100 godina. Razumeš? Mislim da je to malo onako smešno i neozbiljno. Da, te variacije na temu, ono. Mislim, to je, a znaš dokle to ide? To je sad, okej, ajmo sad igramo snuker, ajde, crna je žuta. Znaš, da, to je tako. Sad, mi smo sad četvorku promenili boju četvorki, nije više roze, sad je ljubičasta ili je žuto-brown. Razumeš? Mislim da je krajnje vreme da se dovede neki standard što mečom radi. To sam siguran da će biti pun pogodak i mislim da je vreme da ga dižemo tamo na visinu na kojemu je mesto. Jedan od sponzora, ti ćeš mi sad reći da li glavni ili sporedni ili tehnički, kako ga zoveš, Predator. Tvoja evolucija brendova, da li je od uvek bila Predator ili kako je to počelo? Ja, kako se zove moj ćale, veliki srbijani kumec. Ceo život samo mec. I kako se zove, ja sam ceo svoj život igrao sa mecom i ja sam u suštini jedan od igrača koji ne voli da menja štapove. Ja sam dva štapa možda promenio u životu i kako se zove, sad zbog nekih onako rezultata malo većih, javili su mi se ljudi iz Predatora sa ugovorom koji je ozbiljan, ponudili su mi stvari koje su meni onako okej, koje mislim da zaslužujem. I sklopili smo saradnju onako vrlo lako, kako se ja sad koristim njihovu opremu koja mi je ono, stvarno mi je legla. Ne mogu, ja sam mislio da ću imati problem, iskreno, pošto sam ja onako skeptičan po što se tiče toga, volim da igram sa opremom koja sam već navikao, volim da znam već sve šta se dešava. Bio sam skeptičan, ali stvarno mi je, leglo mi je top, sad stvarno igram onako, igru sam digao malo na veći nivo. Kako je to dobro. I ovo je bitan moment, ono treba ponoviti. Oni su tebe zvali. Da, oni su se meni javili. Oni su najveća firma u bilijaru, ubedljivo. Znači, ne može da se poredi. I oni organizuju, imaju oni svoj Predator Pool Tour. Oni organizuju neke svoje eventove sa dobrim nagradama. Isto moram da napomenem to, tako da stvari idu na bolje. Odlično. Čovječe. To je ono... Ne znam da li će se ikad to desiti, jer znam kao neke slučaje imaš John Peris, možda najpoznatiji
proizvođač štapova, to je potpuno obrnuta priča, znaš. Mislim, ponovo imaš onu verziju za smrtnike i za elitu. I sad taj John Peris Ultimate. Ranije se čekao 7 godina štap, kao ti si na nekoj listi, čekaš 7 godina, ja sam razmišljao možda je to ono zasade biljku, izraste drvo, znaš, čekaš ceo proces, ali to je sad skraćeno, čini mi se, na 2 godine. Mislim, dajde cena ko cena, to je nekih možda 1.500 funti ili tako nešto, s obzirom na cene koje su bilijaru, to je još i okej. Okay. I sad razmišljaš iz te perspektive, znači ti sad treba da odeš, nešto platiš i čekaš 2 godine ili 5 ili koliko god. I ne znam da li se ikad desilo da je neko nekog pozvao, mislim, sa naših prostora nije sigurno, kada to kažem, mislim na Balkan, živo me zanima za neke druge zemlje, da kao brand pozove igrače, kaže ti si dobar. Uopšte taj koncept kod nas, ti si dobar, sad mi tebe kontaktiramo, to je ono, da. Kao bajku da pričaš. Pa i u bilijaru isto, veruj mi, stvarno je redko je, moraš onako baš da im zapadneš za oči da bi te zvali, jer... Ono, i oni gledaju svoje interese, jel te, ne idemo sigurno, njemu je u interesu da mu ja predstavljam kompaniju, jer u meni možda vidi potencijalnog prvaka, budućeg, tako da sigurno mu ide u korist da kad ljudi pitaju, aha, ček, s čime Alex igra s Predatorom, znaš, to mu je okej. Okay. Da, naravno. Ali neće sigurno onda zove nekog tu sad juniora i da mu kaže, ti mi delo za jedno 5-6 godina, bit ćeš dobar, evo ti sve. Ma, naravno, ne, dobro, prosto ti si idealan model za to, ono, godine, uspeh. To je to, pokrivaš neki region gde oni možda misle kao da su manje zastupljeni, mada ono, nekad sam stvarno fasciniran, taj kvantitet štapova po glavi. Po glavi stanovnika. To je neverovatno, znaš, da. Mi to ovde menjamo, ono, ajde, kao mogo bi da probam, da nije to. To je zaista neverovatno. Ne, zabluda, mislim, znaš, ono, ne odgovara mi štap. Ja ne znam kako, možda ti ne odgovara štap. Neće štap u odnosu sad na tebe i kaže, e, Marko, ti tako udaraš, sad ću ja ovako, znaš. Nego... Ima gomila nekih zabluda od toga, mislim, nije zabluda, nego te neke štete nanesene bilijaru, to je jump, koji je nekako malo uzeo dušu, a onda, kao, zašto nema karbona u snukeru, mislim, znaš. Pa evo, vidi, ja sam se malo zabrinuo za igrača snuker kad sam te vidio s karbonom kako igraš, moram da priznam. Pa vidi, još kad sam čuo da postoji 11,8 i ja sam se zabrinuo. A spomenuli smo već Predator, dakle, boga mi. Tako da, inače zovem se Marko. onda nema konca na štapu, niti kože, mislim da, na snuker. Da, to mi je haos. Isto, nema baš nekog razloga zašto. I sad gomila tu nekih stvari gde je opet taj upliv tradicije. Rešili smo da je to tako, pravilo kaže štap je duži od 120 cm, ti zadovoljavaš sve. I do sad se ne pojavi neko sa nekim značajnim rezultatom napravljen bilijar štapom, što jel ne znači, znam jednog čovjeka. Ali vidjet ćemo, šta sam teo da te pitam... Kako sam te ubedio, čovječe, nije mi puno trebalo. Ne, dobro ti ide, sugestivno. Pa nije ti puno trebalo, jedan Predator je kod kuće u futroli, pa, znaš. Pa znam, ja znam čeka, da te čačno. Da, on plače, on šta će, mislim, to su... Posljednji turnir sam igrao, 1. januar, ne znam, desetim koja je godina, a znam da je bio neki novogodišnji u Championsu. A, pa to je moj čalo organizao. Ja mislim da si taj igrao. Moguće. Ne znam koliko godina je to prošla. To je bilo jedno... Pa 2,5, na primjer. 2,5? Da. Tako neki... Onda nije. Ne, pa... Žela je pre možda 4-5 godina organizao. Upoznao sam jednu divnu gospođu, 2 večeri, 3 pre, ali to ćemo neki drugi put da privatizujemo. Šta sam hteo da ti pitam, ajde da se menjimo anegdota. Ti meni jednu dobru sa tvojeg turnira, ja tebi jednu dobru sa mog. U duhu sporta. Ja imam jednu spremnu, pa je možda... Pa ajde, onda pucam. Pa ne, možda nije fair što sam postavio većinu spremnu, ali... Da, bre, došao sam u emisiju, svestan sam svega, tako da... Kako sam ne, pa spreman. Može ovo, ako smije da se priča ovo za zatvoreni most i zadnju pauzu, jaka priča, baš. Znači, prvo, odmah da pozdravimo brata mog. Faruka Terzića, kako se zove, isto kvalitetan igrač iz Bosne. Ali mislim, čovjek je, igra heel-heel, 8-8, igra se do 9 na Euroturu, neki bitan meč. I čovjek se spušta na kuglu, sad onako, znaš, otvoren most mu je, spušta se na kuglu i prilazi ona jedna žena koja slika. I on sad u njegovoj, pazi, on čovjek je 8-8, gađa kuglu praktično za pobedu, osmica i devetka mu je za pobedu. I on razmišlja kako nema ni jednu sliku. Njega to sad kopka. I sad vidi onda će ona da ga slika i on se spušta ovako dole na udarac i kaže
Brate, slike su bolje sa zatvorenim mostom. Čovjek menja most u sred udarca, ono, razmišlja ako ga snima, možda mu je bolja zadnja pauza. Čovjek je promašio kuglu jedan dijamant zbog slike. A najgora svega, što uša žena njega slikala nije. Znači, ona je slikala nekog drugog lika, slike nema nigdje. Čovjek je izgubio meč zbog jedne slike. A vidi, ja, toliko je dobra priča da vredi. Da, znači, ovdje, mislim, on je legenda, šta mogu da kažem drugo osim toga. Ao, znači, kad izmeriš, stvarno ima smisla. Ne, moja anegdota je malo duža priča, sad ko da okrećem, ko da sam sam sebi gost, znaš, što nije fair, ali nisam je nikad ispričao, a priča mi je u duhu značaja Balkan Snooker Lige i ono što ljudi nikad ne smiju da zaborave, a to je druženje, znaš. Ako već nismo oni koji žive od ovoga, u smislu da ćemo sad odemo, kupimo kuću s dvorištem i vozimo Ferrarija, onda treba da nam bude u fokusu ono što bi trebalo i tada sa tom kućom i Ferrarijama, to je druženje. I svi turniri koji nemaju to u svojoj suštini, kratkog su i daha i veka i čega god, i tako i treba da bude. A ovo pričam zato što je Balkan Snooker Liga nastala vrlo spontano, ali energija koja vlada svaki put kada se ti ljudi nađu, a verujem da je tako i na Balkan Pool Touru, je nešto što je nezaboravno i taman da ne znam šta se desi sa snukerom, to će se pamtiti i ono, tražit će se prva prilika da se to opet napravi. Naime, priča sljedeća. Vrnjačka banja, godina ponovo loše pamtim, čini mi se 2019. Ozbiljan turnir koji je organizovao Serbian Open, se zove turnir, organizovao Savez. Na turniru 32 igrača, čini mi se, možda 40, 10 profesionalaca bivših ili aktivnih i baš jedan ozbiljan turnir u hotelu, čini mi se, Fontana, sad baš nemam neko dobro pamćenje, ali mislim da se tako zove, odličan hotel, usluga, sve je fenomenalno, ovdje su se skupljali igrači, pravili smo s njima intervjue, počinje turnir i ja u grupi imam Hamad Mija, 82. na svetu, s obzirom na moje treniranje i ostalo, ja sam svjestan da tu nisam nikakav favorit, ali već kako ide to po klubu i ovakvim zajednicama, kreće prozivanje već danima unapred, ne moraš ni da ideš, da, a šta ima veze i tako to, a sve to super simpatično. I sada u grupi smo Hamad, jedan Ukrajinac, ne dolazi Dylan Emery, svjetski prvak do 16 godina, umjesto njega upada Tadija Matijašević i nekako se tako dešava čudno početak. Prvi meč je moj sa njim, igramo ko prvi do tri, best of five, 2-0 za njega za 20 minuta, mene nema za stolom. Nešto se tu okreće, kako kaže moj učenik, kolega i prijatelj Vasilije, nikad me boljeg u životu nije vidio, pobedim ja 3-2. I sad ne bi ja mnogo davio sa informacijama, moram pružim kontekst. Ja igram sljedeći meč sa Tadijom, treba da pobedim 3-0, tako ide tok meča, a sa strane Ukrajinac igra sa Hamadom. I Ukrajinac sve vrijeme vodi. Ako on pobedi, kojim slučajem, sigurno sam prošao grupu, na takvom turniru, to je super uspeh. Paralelno se dešavaju takve stvari da ti prepričam, ne možda veru, znači ovaj promaši frame kuglu, ovaj počisti sto, sve je to nešto naopako. Dan i po kasnije završava se tako da ja sam pobedio Hamada 3-2, Hamad je pobedio Ukrajinca 3-2, Ukrajinac je pobedio mene 3-2. Ali to kako je on pobedio mene 3-2, dan pre toga ja se raspitujem kojim rezultatom smijem i mogu da izgubim, a da ja odem dalje. I sada ne imenujemo, pošto nije u dobrom kontekstu, direktor turnira, glavni organizator, kaže, vidi, ti moraš da pobediš, jer tebi ništa tu ne pomaže, mi smo izračunali, to je to. Ti mora da pobediš i ne vredi, ništa ti drugo ne pomaže. Ja rekao, čovječe, kako je ovo moguće, ali ajde, šta ću. 2-2, ja tu brdo nekih prilika, niko od ovih naših nije prošao grupu i sad okupili se tu, ono, ogromna sala, gledamo svi, ja igram, oni gledaju. Propustim ja tu brdo nekih prilika, pobeđuje me Ukrajinac, prilazi mi sali, kao žao mi je, raspitali smo se, to je to, stvarno ne možeš da prođeš dalje i, znaš, ne vredi. To je, ja ništa, pakujem štap i krećem u sobu. I sad pazi, značaj tog turnira, veličina tog turnira, tog sudiju sam pitao, pa od 3 do 5 puta šta odlučuje, to odlučuje, sale prilazi, sve okej. Na putu do sobe prolazim
pored dela gde je bar i evo je ekipa Balkanske lige, Matija Ivićević, Bakulić, Božo Primić, Filip Bermanec. I šta si uradio? Rekao, izgubio. Pa dobro, kaže, na koga ideš? Ma, rekao, ne idem ni na koga, izgubio sam, raspitao. I kaže, Matija, to je nemoguće. Nema šanse da si ti sa tom razlikom izgubio, idi, vrati se u kancelariju i pitaj o čemu se radi. Ma, rekao, čoveče, pitao sam 5 puta, nema šanse. Ma, kaže, nema da si lud, idi, pitaj. Kakav bre break, gde break još odlučuje, to ne postoji, razumeš? I sad, da ne davim dalje sa detaljima, počela je naredna faza takmičenja. Ljudi iz moje grupe su prošli dalje, iz neke druge grupe isto dalje. I sad imamo meč, Alex Borg, Hamad Mija, profesionalac na profesionalcu. Znači, jedan vrlo visok nivo, ono, sve je po pesu, muva se ne čuje. Odlični uslovi za igru. Ja sam ping-pong loptica između ove ekipe BSL i između ofisa, gde je sudija koji mi je objasnio o čemu se radi. I sad to izgleda bukvalno u 3 koraka. Oni me ubacuju u kancelariju, pitaju, to je nemoguće, a ovaj me izbacuje sa nekim specijalnim odgovorom kako break ima smisla. I to žongliranje tako traje, dok se Bermanec nije setio da uđe na sajt epsa.tv, to je sve što se tiče Evropske federacije, i da nađe glavnog i odgovornog organizatora, koji nema pojma koji je turnir, gde je levo, znači ništa. Zove ga, to je bilo možda 9 ili 10 uveče, i hello Mr. Simon, ovde Filip, da ti ispričamo šta kako, i kaže Simon Smith, ma kao nema šanse da dečko nije prošao. Sva trojica u kancelariju, pošto se napravio trougao, evo vam ga pravilo tu i tu, i oni glasaju. Ili svako sa svakim ponovo igrali spotted black, znači samo crnu, ili svako sa svakim frame. I sad, glavni sudija mora da prekine 2 profesionalca, Hamada i Borga, da kaže njemu, je znaš, ipak nisi prošao, dođi u kancelariju da ti to saopštim, da kažeš Ukrajincu, e, nisi ni ti prošao, dogovorite se. Znači, kolaps. Tako je, i sad kao mi glasamo, ja razmišljam u sebi, daj samo respotted black, ono 50-50 šanse, razumeš, jedna yes. Kugla, možeš taj, međutim, izaberu ovaj frame. Mene Hamad tu oplete, nema mene za stolom, dobije Ukrajinca i opet Ukrajinac i ja, kom opanci, Tom i Jerry, i tu neko ludilo, na stolu 25, čini mi se, on gađa zelenu, ubacuje zelenu i ja sam već, to je to, imao sam bezbroj prilika, ne vredi, ulazi bela i ja počestim sto. I tu moram spomenem rečenicu Bože Primića, znaš ga i ti, prilazi mi i kaže, ti koliko sreće imaš, tačno malo da znaš da igraš svetski prvak. Dobro, onako vrlo... Da, pa tačno. Mislim, ovo što se sreće tiče. E sad, cijela ta priča da sam ja njih sreo, da su oni insistirali, da me toliko puta vrate, da se založe da pozovu čoveka, na kraju kako smo to sve proslavili, to je nešto što ono prevazilazi sve granice gluposti, politike, jezike i ostalo, i to je najlepša stvar u tome. Ja ne znam, možda ti imaš neko drugo iskustvo, koliko se to često dešava sa nekim ljudima koji nisu iz regiona, ali mislim da ima nešto to u našem mentalitetu, što ne znači da ne možeš da budeš dobar sa, ne znam, Sanchez Ruizom koji deluje super ili... Pa naravno, znaš kako, ja sam dobar sa dosta njih tamo, ali nije to isto, znaš. Ogromna je razlika, ljudi su svesni toga kad uđu malo u naš svet, znaš, kad dođu par ljudi malo kod nas ovde na Balkan i to nema nigde, ja sam putovao svuda živo. I nije to to, ljudi su hladniji, zatvoreniji, gledaju malo ovako, znaš, samo svoja posla, u okrugu svoje porodice. Mi smo nekako malo drugačiji, znaš, takva nam je kultura. Odrasli smo svi đuture, ono, bila, kako se i stara Jugoslavija i to sve, znaš, različite vere, sve to prihvatamo tako. Oni su onako malo što se toga tiče, oni su za njihove standarde normalni, za naše standarde su ludi. I mislim, i ono, prihvatiš da je to tako, ali jednostavno nije kao ovde, to je definitivno. Ta neka konekcija koju mi možemo da ostvarimo između sebe, rivalstvo na stranu, je drugačije nego kao što mogu oni da odrade. I generalno ovako konverzacija između ljudi, onako mi smo dosta otvoreni između nas nego moje neko, ono, viđenje stvari nego što su oni. A gde je na mapi Azija u smislu, mislim, glupo je pitanje Azija, Kina? Pošto znam da što se tiče snukera, ono, ne mogu da kažem preuzimaju primat odnosno na Britance, ali ozbiljno ulažu u to. Bukvalno do nivoa nacionalnog sporta, a imali ih u bilijaru i gde su ti neki turniri, ono, putovali se negde, a da nije Amerika i Evropa? Pa,
baš onako ima jedan China Open turnir samo koji se igra tamo, ali jako slabo. Tamo se igra kineska osmica, to je neka onako malo... Zaživjelo je to? Pa da, ok, Joey organizuje taj turnir koji je onako između bilijara i snukera, onako ima rupe i snukera, a veličina je bilijara. Igrao sam to, ti se sviđa? Da, meni je okej, okay, stvarno mi je okej. Okay, ono, nije veštački hibrid, ima smisla, baš da bude tako. Ima smisla, pa sve vidi, sve što je vezano za kugle i sve to mi, meni ima smisla, kako se zove. Tako da, oni su onako malo isključeni što se toga tiče i nemaju, ne znam, nijako. Mislim da je Wu Cha-ching jedini igrač koji je predstavnik Kine, da je onako vrhunski. On je sa 16 godina osvojio svjetsko prvenstvo. I čovjek je nestao, više nema ga. Mislim, igra turnire, ali jednostavno ne pravi više te rezultate koje je napravio sa 16 godina. Ono, svjetski prvak sa 16 godina je nenormalan uspjeh, stvarno. Ali osim njega, ja koliko znam, nema ih. Ima tu poneki igrač, ali nije to ta klasa, ono, s obzirom koliko ih je. Vjerojatno ih ima, samo što ne dolaze ovamo kod nas. Tako da, eto. Ja sad volim ti jedan sektor pedagoški. Znači, zamolio bih te, iskoristit ću tu priliku, neću kažem može mi se, ali eto, plemenite svrhe. Prisjeti se sebe u nekom periodu 13, 14, 15, vrati se u Rikvec, možeš i sa više godina. Šta bi izdvojio kao ključne tačke koje si u tom trenutku mislio da si nedodirljiv, da to je sigurno tako, i onda si shvatio koliko te to u stvari koštalo vremena i živaca dok nisi sagledao to sa druge strane i video da je baš tu ključ. A to ti sve kažem jer bi voleo da iz nekih drugih usta, iz neke tuđe glave, juniori koji provode dosta vremena, koji se trude, ali čini mi se ne da nemaju potencijal daleko od toga, talentovani su ekstremno, samo nisu svesni koliko su volja i disciplina ključni u odnosu na tu neku veštačku želju. Znaš, što ja kažem primjer, kao hoću da idem da dobijem 5 iz matematike, a stojim ispred prazne sveske. Mislim, moraš nečim da je popuniš. E, uporno se bave ocenom umjesto popunjavanjem, što nije nikakva, sad kao kritika za njih, strašna, samo je to jedna ušteda vremena. Ja bih volio da je meni neko rekao kad sam bio klinac, alo čovječe, ovo, a ne ono. Pa evo, da li bi mogao ti da budeš njihov spasitelj? Pa znaš kako, sve moje, sav moj napredak u bilijaru se desio iz ista situacija je ta koja je prelomila kod mene. Znači ja sam se svaki put, ono uveče kad legnem, zapitam onako malo, volim sad sa sobom da porazgovaram. I kad god sam sebe pitao onako iskreno, znaš kako, ja ne mogu da prihvatim da se neko nervira i da mu smeta neke stvari ako se nije dao taj sport. Znači, ako ti ne treniraš bilijar ili stuker kako treba da se trenira, kako ti misliš da treba da se trenira ili kako ti trener kaže, gubiš apsolutno pravo za nerviranje, za ono neko bilo kakvo neponašanje, gubiš sve ono što bi dobio kao, jel te, profesionalac, gubiš jer se nisi posvetio tome. Meni je to onako jedan kroz jedan odmah. Ako na odgovor na tvoje pitanje, jel sam se stvarno posvetio tome, jel stvarno svakog dana radim sve što je u mojoj mogući da budem bolji, ako je odgovor na to pitanje da, a ne dešava se nešto što onako ti misliš da treba se dešava, moraš da budeš realan sam sa sobom i da pitaš sam sebe, jel stvarno, pa znaš da ima standardne ono i nemam sreće, nije me htjelo, znaš koliko toga ima. Moraš, mislim, ja mogu da lažem tebe, mogu da lažem bilo koga drugog, ali ja sam u četiri zida znam kako stvari stoje. Budi realan sa sobom i reci, jel stvarno gubim zbog nesreće? Jel stvarno gubim zato što se desilo to i to na što ja nemam utice? Ajde, najbolji savjet što bi dao mladima u bilo kom sportu, pa eto i u tom našem, je da se bave isključivo stvarima na koje oni mogu da utiču. Ne može da utičeš na to kako će protivnik da ti igra, koliko će sreće da imaš, kako će odvijanje na stolu da bude, kakva je temperatura, da li mi je ova Martinela odbija ili ne odbija, da li mi je ovaj tamo iz publike zakašljio ili nije. Možeš isključivo se baviš sobom. Znači, mislim da je jednostavno sam sa sobom. Meni je pomoglo kad sam bio kod sportskog psihologa. Ja sam imao, što se kaže, krize identiteta, a to je da nisam u svojoj glavi mogao da prezubčim i da kažem ok, ja sam profesionalni igrač bilijara. To podrazumeva šta? To podrazumeva da treniram dva puta dnevno, da idem u teretanu, da vežbam nad slabostima, da se trudim, da se borim, da prihvatam poraz. Znaš, sve to nešto
moraš da prihvatiš u svojoj glavi da je to neki sled događaja koji mora da ide i bez te promašene kugle na 10-10 do 11 ti ne možeš da budeš vrhunski igrač. Znači moraš da prihvatiš da je to sve deo sporta i to je sve ono što će te učiniti jačim i jačim i jačim. I ja sam siguran da je moja, na primjer, ta promašena kugla dovela do toga da ja sad, na primjer, treniram bilijar više nego ikad što sam ga trenirao i dao sam se više nego što sam se ikad dao. I jednostavno svaki poraz me onako motiviše, ja tebi ne mogu da objasnim koliko. Ali mislim da je to sve iz toga, sve proizilazi iz toga da budeš realan sam sa sobom i da kažeš, ok, usrao sam ovo, nisam bio na nivou, nisam se posvetio dovoljno, nisam trenirao. Znaš, mislim da je to onako ključ svega. Ako ti kažeš, a vidi ovo, naš, moramo da se traži koren problema. Nije koren problema što on promaši i ostavio ti safe. Koren je toga što si ti nisi zaslužio tu sreću, pošto sreću možeš samo da zaslužiš, ne pada ona s neba. Tako je. I super da je to neko drugi rekao da ne bude vidi ga ovaj stalno pametuje, ali mislim da su i snuker i bilijar toliko pravični sportovi, samo ljudi imaju pogrešan vremenski okvir u kom očekuju tu pravičnost. Naravno. I druga stvar koja ih ubija je ta selektivna memorija. Znači, imaš samo ljude koji pričaju da nemaju sreće i ljude koji ćute. Još se nije pojavio neko ko priča da ima sreće. Mislim, evo, izuzimam sebe, ali kao čovječe, to je nemoguće. Ovo je toliko izbalansiran sport. Samo možda ti očekuješ sreću u narednom potezu ili narednom frejmu, a doći će u meču, u ovom ili sledećem. Ali sigurno je to sve u balansu. Ne postoji čovjek koga hoće više ili manje, samo ima ove što pamti ili ne pamti, a čak i da ima razlike, ima razlike jer je količina truda upitna. Naš prisustvujem situacijama da čovjek kaže ne mogu da verujem kako ima sreće, a onda kad njemu uđe fluk ne nađe za shodno ni ruku da digne, yes, nego kaže pa to je zato što, pa zašto, razumeš? Neverovatno je i to mi se užasno dopada ko snukera, prosto voleo bi da su tako i svi sportovi, možda i jesu, ne znam. Ta brzina kojom te pogura ako si zaslužio i kojom ti lupi šamar ako si bio bahat, nedovršen u razmišljanju, neodlučan, nema veze, ma to je neverovatno, znači momentalno. I strašan sport. Mislim, vidiš što se tiče sreće, ja mislim svako ima svoj neki ugao gledanja, ja sam 100% na toj tvojoj strani, mislim da jednostavno, ja ne znam kad se desilo da sam se ja posvetio bilijaru 100%, ja sam se spremio za turnir i da nisam imao sreće. A opet kažem, mislim, ako gledaš kratkoročno na to, ovaj turnir nisam imao sreće, ok, nisi, ali podvuci 10 turnira i reci realno, ok, ja sam imao sreće ili nisam. Da. To je sve negde 50-50. Samo što ti moraš da ostaneš mentalno jak, da kad te neće, što je deo sporta, naravno svakog, da budeš toliko jak u glavi da kad dođe tvoja prilika da ti iskoristiš. E, tu se razlikuju dobri igrači od onih vrhunskih. Jeste, i pazi, i mentalno jak da izvučeš pouku i zato najviše bole one greške koje ni nemaju pouku, znaš, nego prosto spadaju u kategoriju gluposti koja po definiciji kaže ponavljanje iste radnje usled iščekivanja različitih rezultata. I je toliko puta sam se pronašao, znaš. Pa da. Znaš, kao pogrešio sam prošli put, ali sad će biti dobra. Neće, uzmi provežba pa će biti dobra i to je to. Znaš kako, još jednu stvar bih samo napomenuo da ne bih zaboravio, pošto sam 4 puta mi je pala na pamet i 4 puta sam je zaboravio. Šta bih dao još jedan savjet, a to je da svi mi imamo neko naše viđenje meča kako se on odigra u svojoj glavi. Znaš, ti meni, koji mislim da sam dosta radio na tome, se dešava da izađem iz nekog meča u fazonu, prate, kako sam izgubio, sve je bilo protiv mene. Znaš, to je tvoj subjektivni osjećaj. Mm. I onda kad pogledaš na kameri, onako i izuzmeš sebe, onako iz priče, nego se odvojiš, onako i postoješ neka treća osoba i kažeš, ovdje ništa nije sporno bilo. Nego jednostavno ti imaš neku svoju energiju koju vučeš pre meča ili u toku meča iz nekog razloga, si vjerojatno malo isfrustriran ili malo negativan i onda ti to sve doživljavaš lično. I mislim da je najbolji način za napredak objektivno i realno gledanje uz trenera ili sam, ako si u mogućnosti uopšte da budeš objektivan, gledanje svojih mečeva, da mi vidimo je li stvarno naš subjektivan osjećaj u toku meča realan ili nije. Znaš, mislim da tu dosta to vrši ulogu. Pre nego ti postavim sljedeće pitanje, samo da te navedem na jedan odgovor koji pouzdano znam informaciju i tim putem pozdravim Vasilija. Kaži Vasiliju i meni koliko dnevno piješ litara vode. Znaš kako, realno u 3 mjeseca pola čaše vode sam pio. To je bila, kako se zove, moja neka matematika, ali
igrom slučaja sam osetio, jel te, i kako se zove, da je totalno nezdravo i mislim da negde oko 6 litra vode dnevno bi otprilike negde trebalo da se pije, jer kažu stručnjaci da od 3-4 litra ode kroz znoj i treba da ostane to isto toliko u telu, ili 2-3 litra, nije bitno. Uglavnom, voda je mnogo bitna. I šta bih savjetovao, evo Vasiliju, konkretno njemu i ostalima, je da ja sam imao, pravio grešku da, na primjer, hranim se i ono, hranim se jednim, znači hranim se tokom onako ne turnira, nego ono normalno svakodnevno život, hranim se ono fast food, lupam ili ne znam ja šta. I onda kad odem na turnir, onda se pitam kao, aha, okej, okay, aj sad ću na turniru, ja to kako treba, sad neću da jedem to, ješću to, pit ću vodu, ovo ono. Ali to je šok za organizam, jer je organizam navikao na jednu normalno, onako, na neko normalno delovanje na koje smo navikli. Onda kad odeš tamo, to postane šok. Mislim da bi trebali svi da obratimo veliku pažnju na to, da pijemo dosta vode, da ostanemo rehidrirani, da jedemo zdravo, da jel ti na turniru kad dođe, to će na kraju da nam održi fokus i koncentraciju i tu pozitivnost, jer ja mislim jednostavno da je samo glava ono, uzrok pobjede ili poraza. Definitiv. Tvoj kvalitet je tu pa je tu. Da, šlagvor za još jedno pitanje, a to je noćna si ptica, to smo saznali, a kako izgleda noć pre nekog bitnog velikog meča i koliko ti spavanje utiče na igru? Ja važim, kako se zove, ja sam, na primjer, sigurno jedini čovjek u istoriji kroz koji je, znači ja sam spavao pred prvi meč u svjetskom prvenstvu 17 sati. To nije viđeno, ljudi su mislili da sam u kliničko smrtno spavao kad su me vidjeli u krevetu. Uglavnom, pred meč sam jako miran, jako smiren. Nekako, kako se približava takmičenje, kako dolaze meče, ja sam sve smireniji. Ja sam, na primjer, sad onako, ne spavam noću, na primjer, da uhvatim sebe u 4 ujutru, gledam nešto, aha, ovaj meč ovdje, aha, sutra trebam da vežbam ovo. Naš, upao sam sad u neki taj malo ritam, onako malo, možda i nenormalan za neke, ali meni se sviđa, jer onako i možda se malo i ne ispavan, ali me vozi, znaš. Volim da radim, sad trenutno mi prija da radim na nekim stvarima koje mislim da trenutno nisam dovoljno dobar. Ali što se tiče turnira, ono, spavam super, stvarno, nemam problema nikakvih. Koji ti je mentalni drill pre meča? Šta je to, neka muzika, film? Volim da slušam muziku, rap slušam najviše. Volim, imam neke određene muzike, određene pesme koje slušam kad sam u različitim stanjima, onako pred meč, da me dovede u neki mod koji se meni sviđa. Ali definitivno mi pomaže sportski psiholog. Definitivno. Jer pomoću nekih tehnika možeš sebe da dovedeš. Ja verujem da ako masteruješ te neke tehnike, možeš sebe da dovedeš uvek u identično mentalno stanje pred, u toku i posle meča. To zvuči tako primamljivo. Da. Domaći ili strani rep? Sva strani. Dobro. Strani. Domaći ništa ne slušam. Mislim, ono, onako malo, kad je neko slavlje u pitanju, znamo po neku narodnu pesmu, ali ono, slavlje. A imaš li trenera? To nikako da saznamo za ovaj podgovor. Trener je moj ćale, mislim. Mm-hmm. Ono, tu je, nisam ga još zamenio, dobro radi posao, kako se zove. Dobar je, neću da ga menjam. Tu je on od prvog dana i bit će do kraja. A kako se zove, što se tiče nekih drugih izvora, ostalo sve sam. I ono što me zanima, tvoje poimanje važnosti razlike u tehničkim uslovima na kojima treniraš u odnosu na one na kojima igraš? Nije realno uopšte. Mislim, iskreno, ono, stvarno mi treniramo na stolovima koji nisu ni približno isti kao tamo. Ali ja mislim da sam godinama kako ono, odatle prelazim tamo, nekako stvorio mogućnost da moje oko upija šta se kako dešava i nekako pokušavam da gledanjem stvorim osjećaj kako će to otprilike da ide i kroz ruku. I poprilično mi dobro ide, iskreno. Ono, eto, to mi je jedini spas koji nadam se da neće da me izda, ali mislim, kao što i sam znaš, stara i nova čoja, to je što je druga brzina, što je drugačiji izlazak iz martinela, što se drugačije gađaju kugle, mislim, sve je drugačije. Sve, pa da. Ali ja ono što, u što verujem, to je da jedno što je sigurno nepromenljivo, to je ona linija udarca i taj neki pre-shot rutin i sama egzekucija udarca na svakom stolu ista. Sad, outcome je drugačiji, ali ono, ovo ostalo je isto, tako da na tome najviše radim. Ubedljivo najviše.
I u kom klubu treniraš, odnosno gde treniraš? Treniram, pa moj klub je Rađevina, oni su u Krupnju, tamo često odem, volim da odem tamo, prijaju mi ljudi, prija mi energija, tamo odem pred turnir par dana, na primjer, tamo se spremam, a kad sam u Beogradu, imam Professional koji je na Zvezdari, imam Miuči, odnosno Mets, pardon, koji je u Nakaraburmi, Champions koji je na Dorćolu, to su tri ono najveće kluba u Srbiji, tako da je to svuda pomalo. Inače, ako bi ljudi htjeli da pogledaju neki tvoj meč ili šta god, kačeš li se na YouTube, imaš li pa ti zvanični kanal? Ima dosta. Nemam ja sad svoj zvanični kanal, dobra ideja, trebalo bi vjerojatno to se sredi. Ali ima dosta, ako kuci na klubu, na ovom YouTube-u Aleksa Pecil, izaće dosta mečeva, tako da na YouTube-u mogu da pogledaju šta god. Ništa, mislim, ne znam za koji turnir bi ti više sreće poželeo, da li da što pre dođeš do Mosconija ili svetski prvak da budeš, ali voleo bi da paralelno sa tvojim uspesima se dešavaju i te neke institucionalne podrške i da ti se desi nešto što će ti omogućiti da se još manje baviš financijama i još više samim sportom i da možeš sa 70 godina da kažeš da si dao sve od sebe i to je priceless osjećaj ili ajde da podržavamo srpski jezik neprocenljiv. Ne znam, hvala ti što si došao. Drago mi da sam upoznao još neko ko radi to što voli i od toga živi. Ili ima samo 22 godine, što znači da si se veoma rano pronašao u tome. Hvala ti što si mi inspirisao da probam Revo, da treniramo zajedno i ništa, ukrašću ti još neke fore sigurno, ukradok radi ti meni, nema tu krivičnog dela, to je sve okej. Tako da, srećno i eto, pozdravić Aleta. Hvala na pozivu, bilo mi je drago. To bi bilo to, vidimo se uskoro.